Zvuk ide, kamera ide. Bravo. Ćao ljudi. Ćao ljudi. Ćao. Je li ovo sad podcast ili podcast? Ja ne znam o čemu pričam. Može namešam. Jel... Snimamo svaki pogledajte dan. Pogledajte ovde, vidite da li ima nekih okačenih ovih ploča nema, i tako ono, to. Nema, ono svetleće, znači ovaj podcast. Znači ono drugo. Jeste. Znači ovo je sada sigurna kuća da pričamo o politici. Sad sam video, pošto smo objavili, ovo snimamo u ponedeljak, objavili smo pre sat vremena novi podcast i video sam sjajan komentar da bismo da pričamo o raznim glupostima i da bismo mogli konačno da pričamo nešto o ima sa vas. Pa evo. Sačuvaj to za komentare, ostrašćeno reagujemo. A to su komentari sa podcasta. A, misliš, ne smemo njih? Ne smemo, ne smemo, žao mi je. A, znači, ne smiju da se mešaju komentari. Ne smiju se mešaju, tako da evo sad možda konačno imamo priliku da po prvi put nakon filmova i serija pričamo o drugim stvarima. Teško da. Mi je da se šaltam. Ovo je kao kad se šaltaš s jednog jezika na drugi, kao kad govoriš više jezika, pa kao treba da se šaltaš sad. Sad govorimo o kulturi, sad govorimo o nekulturi. Mm. I meni se sve čini da sve o čemu bih htjela da pričam, pomislim da smo o tome već pričali u podcastu, odnosno podcastu. Ne možemo da kukamo na samom početku, ljudi. Ne, ne, realno nije najteži posao na svetu. Nije. Ono, kao čileanski rudari, pa mi. Ali čisto samo malo zakukcnemo. Zakukcnemo, okej. Okay. Evo, dosta kukanja, idemo sada vrlo pozitivno. Vrlo pozitivno, možemo da najavimo... Aha, to ćemo sada, dobro. Sledi vrisak. Šalim se ne. Ljudi, mnogi su nam komentarisali prošle nedelje našu najavu na Instagramu. Koliko je to bilo smiješno. I meni je drago da, mislim, šta da radimo, kamera je toliko dobra da je videla sve naše nesavršenosti i na suncu. Meni je isto drago, nekako, ljudi stalno se žale, znaš, ono kao u fazonu, šta si uključio taj filter, izgledaš mlađe, imaš dobro svetlo, ovo pa ti se ne vidi. Ovo je baš hiperrealizam. Ovo je, da. Bukvalno su ljudi bili u fazonu koje groblje. Ja sam rekao, Jasmini, rekao, jako nas vređaju na Instagramu da smo dužni. Ona kaže, daj da vidim kao, ujebote, na što ličite. Jeste, isto se desilo, Maši sam pokazao. Ali dobro, zahvaljujući novom Samsung telefonu, Galaxy S20 Ultra, ja sam saznala da imam i više podočnjaka nego što sam mislila da imam. Tvoji podočnjaci imaju podočnjake. Apsolutno, nekoliko redova. Ja već nisam siguran da ću kupiti moj telefon posle ovoga. E, ali imaš ili i ovu opciju. Ili ako kupim, ono, neću da slikam selfie. Imaš ovu opciju da te napravi na ono mlađe. Da sad ono, nam kažeš, Viktore, beauty, sad nam kažeš. Beautifier. Ja moram kažem, ja sam namjerno uključio taj ovaj mod. Portret. To je... Ugly filter. Pa nije portret, zove se, ima neki poseban mod, zove se uspravan video. Realistic. Uspravan video, tako se zove. Znači, ja možemo da onda najevu sad kad danas snimimo, da snimimo nekim normalnim da. Ne, ja filterom. Sam baš u fazonu da je ovo najbolji kvalitet slike, najbolji odnos cene i kvaliteta. Ali tako, mi nismo najbolje kvaliteta. Nama pada cena. dogovorit ćemo se, vidjet ćemo kako, dobro, kako ispada. Prošle nedelje smo imali zadatak, to jest vi ste imali zadatak da glasate u komentarima koja je slika najbolja od naše četiri fotografije. Ko je pobedio, je li ko je to broj, je li to uopšte važno? Pa mislim, kad smo videli Vik Pik, bilo je jasno ko će odneti pobedu i narod je takođe glasao za Vik Pik kao najbolji pik od svih vikova. Dakle, ljudi da. Prosto vole to malo nešto kad ječi. Ja sam mislio da mi imamo intelektualnu publiku, ali ne, golotinja, genitalije, pobednik to je to. Mora da bude pobednik. Da, kapirate, i to je tačno. To je, da, i plus nije to golotinja, to je kultura. Jest. To je nasleđe. To je nasled. tradicija. Okay. To kako se ti neđe ti upadne kjeva, što te gledaš? Gledam nasledđe. E, ove nedelje smo imali, a prošle nedelje smo mi imali zadatak. A čaj, niste mi čestitali? Čestitamo od sveg srca. Čestam, stvarno, ubedljivo si pobedio. Pokido si baš. Na tvom viku, hvala. Piku. Dobro je što smo i mi imali neke glasove, dakle, hvala svime koji su glasali za ove ostale luzere, među kojima sam i ja. Da, za ove ali... obične slike. Ne, nije bilo neizvesno, ali nije bilo ni ono kaš. Da, pa da, bilo je relativno dostojanstveno. Ja ne znam ko je drugi bio, tu je možda bilo onako neizvesnije, ali ti si baš ubedljivo pobedio. Mm. Ne, ako sam vidjela da je Vik Piko odno pobedio. Zar je bitno pobedu? Ko je drugi? Da, nije ni bitno. Meni je zapravo bitno. Ako mi dozvolite, sad ću da brojim. Ja da sam bio drugi, ja bih bio u fazonu Lepomira Bakića. Ponovo sam jebeno drugi. Tipičan jedinac, ali ako nije prvi, mogu barem da budem drugi. Što bi se reklo, srebro koje sije zlatnim sjajem. Jeste, da.
da, okay. Tako da. Je, tako je. Šta nam je, šta nam je bio zadatak za ovu nelju? Pa pošto ovaj Samsung Galaxy S23 Ultra ima i do jaja kameru... Toliko dobar telefon da mucaš. Da, noću, ludilo. I onda smo imali zadatak... Izgovara neke reči samo... S23 Ultra, noću, ludilo. Ludilo. Noća kamera... Pretraga sa Google, ključne reči. Ne znam šta mi je, oprostite. Prašite mi. Ne, jesu, stvarno su dobre slike i meni mozak eksplodira. Ja sam probao, moram ti kažem, imali smo zadatak kao noćnu kameru da isprobamo i to noćni selfie ako možemo. Ja sam probao da napravim da se iza mene vidi da je noć, ali nisam uspeo. Možda može, ali deluje kao da sam varao. Verovatno i sve vaše fotografije deluje kao da smo varali. Ja sam napravila selfie noćni i uspela sam da uhvatim zvezdice na nebu, jako sam srećna, ali to sam radila u parku u mrklom mraku i delovala sam kao neki kriper koji tu stoji nešto ovako iz žbunja, pošto sam joj se trudila da budem u što većem mraku. Evo sad ću vam pokažem kako to izgleda. Čekaj, išla si u žbunje po mraku svaka čast, onako, pa, u koja žrtva? U park. U parkić. Okay. Pogledaj me, znači... I onda me legitimisala komunalna policija. Pogledaj, bukvalno bolesnica iz žbunja. I pritom sam imala ovaj veliki mantil. Šta je to iza tebe? Ne razumem fotku. Pa drveće. Aha, znači to je od ozdo. Čekaj, ja ne vidim zvezde. Okay, okay, okay. E, čekaj, ovde su zvezde. Prava Wednesday estetika. E, pa ne možemo dve slike, smo rekli. Čekaj. Ne, jedna slika, ćao. A možeš malo da mi samo približiš, ja ne vidim. Da, kapiram. Ludilo. Mislim da je bio i mesec, bukvalno mi slika mogla se zove mesec nebo zvezdice. Vidiš da nema zvezda, znači može ladno da se pomisli da varaš, da si slikala u nekom predvečeri. Apsolutno, zato što sam ja bila u potpunom mrklom mraku. Da. Skroz. Ja nisam bio u mrklom mraku, hoćemo ja sledeći. Da. Ajde, možeš. Mada moram kažem, tvoje je bolje. Nisam bio u mrklom mraku, ali nisam znao da će ovako ispasti. Kapirate, deluje kao dan. Ti si frapiran. Nije dan, majke mi. Zato što skuplja svetlost od tih... Pa to sam ja skapirao kad su ovdje napisali su nam da si to pikseli koji upijaju svetlost. Ja sam u fazonu, šta se dešava? Pogledaj mu facu, molim te. Ovo je vrlo slično magiji, ja moram da kažem. To je moje... Pričaš o svom izgledu. Harry Potter pa Samsung. Pričamo o telefonu, pričamo o tim tehnologija, kažu da je to, jeli, što bliže magiji. Ovo je baš blizu magiji, jer ja ne umem da objasnim kako on zna šta je u mraku. Kapirate? Što bi rekao Knez, ti si kao magija. Ima, izgleda neki gigantski blic koji osvetli se pola grada. Aha, misliš da je taj... Pa ne znam, nemam drugo objašnjenje, to je najbolje što ja mogu. Daj da vidimo tvoje. Ja sam fotkao nešto, isto je noćna, isto je baš po mrklom mraku fotkano i to je ispalo fenomenalno, dimnjak. Nice. I ispala i ova žica ovde, nekako je žica ovu neku kabel neki uhvatio. A to je ujedno i zoom, jel? Ovo je, da, jeste izumirano, ali je kao baš u mrklom mraku fotkano. Da ti je selfie tu? E pa, nisam hteo da kvarim ovu predivnu sliku industrijskog doba. Dobro. Ili kako da nazovem. Znači, moglo je i bez selfija, ja to sad. Da, može. Prošle nedelje smo rekli. Nisam vas slušao. Ne, ja nisam razumeo, pošto bilo mora selfie, onda ne mora selfie. Ne, ja moram da kažem da je ovaj dimnjak verovatno fotogeničniji bio sinoć od mene dosta, tako da bolje što nisam selfie slikao, ali ispala je super slika. I pritom je ovo ne samo što je kao ono u mraku, nego još i na daljinu izumirano i ispalo fenomenalno. Da mi malo da približim. Ništa. Tako da je baš ispala dobra foto. Aha, imaš i ovu žicu preko. Da. Kada ti je, uplašio sam se da ti je pukao telefon. Pa to je, to je koncept. Dobro. To je malo konceptualno umetnost, znaš. Dobro. E, ali čekajte, ajde ti Maki, pa mogu ja da kandidujem... Još da... svojih 7 fotografija, pa ne možeš. Pa šta ću, kad mi je mnogo lepo bilo da slika. Znaš koliko ja imam selfija sam napravio, mogu ja tako. Ja nisam tip selfija. Ja mogu sad, ja malo ćemo da pričamo koliko vi imate selfija. Evo mog selfija. Radni naziv ove fotografije je Srpski svemirski program ili ti kakva raketa, takav je astronaut. I ti si slikao u parkiću, a? Jesam, bio sam raketu i pomislio sam da moram da imam selfie pored manijaci rakete. Manijaci koji se slikaju u parkiću noću. Ja da sam policajac, ja bih sebe legitimisao kao neki lik po mraku s kapuljačom se slika u praznom parkiću pored rakete. Kako telefon zna nebo plave boje noću? Znači, on ne vidi... Ima on iz tih... Ima, bre, sve nebo, to. Nebo plavo je. Da. Okay. E, znači, imamo 3 selfie i 1 dimnjak.
Jest, ako je to sve što smemo da priložimo, pošto imam još fotografije. Imam, a možemo tamo da pokažemo. Ako ne moramo da kandidujemo, ali možemo da pokažemo. Ajde. Pogledajte kako je ovo jedan romantičan pogled sa mog prozora. Vidi koliko je zvezda. I mesec. A jesi izumirala mesec? Ne. Slušaj, ne, tu imaš nula storytellinga. Moraš imaš storytelling. Ovako, ova fotografija. Aha. Ova fotografija, pogledajte. Parkić opet. Je Parkić, ali ima priču. Dakle, ovo je teren za basket, a ove dve zgrade iza su metafora srpske košarke nekad i sad. Ova levo zgrada je završena, je srpska košarka nekad u kojoj ima život, ima dešavanja. Ova napuštena zgrada je srpska košarka danas jer smo ispali u osmini finala. Oh. E, u kao čaju koje je osmini finala? Storytelling. A je li sad tu pozno? Vidi zvezde! Da. Izvinite, molim vas, što nemam sada neku sportku zvezde, metaforu. Šta te zvezde predstavljaju? Eto. Ajde, na vama je red sada, ovaj, dragi slušaoci i gledalci. Glasajte, ovaj, da vidimo ko je... Da, prekratite nam muke, jer ovo je baš... Da se mi ne raspravljamo. Mučni storytelling. Ali vidiš, jako sam ponosan što niko nije sliko kuci i maci, što smo sada prešli neki sledeći nivo. Pa valjda ste vidjeli prošli put da je to varanje. Mm-hmm. Tako da... Mm-hmm. Varanje koje se ne isplati. Da. U opisu videa imate link ka Samsung stranici gde možete da saznate sve detaljnije informacije o ovom super cool novom telefonu. A mi sada, najbitnija stvar koju mi moramo da vam najavimo nakon što smo pozdravili našeg prijatelja podcasta, jeste da dolazimo u Novi Sad. Aha. Podcast sad, uživo. Ovo je sad najava tribine. Tako je. Nije najava tribine, Bože, najava live podcasta. Live podcast. Koji će moći da se gleda na ovom YouTube kanalu. Nazvao sam podcast tribinu. Znači, Bože. Posle Zaječara i Kragujevca stižemo i u vaš grad, dakle Novi Sad, u Domu kulture 27. marta. 18 časova. Da, to je da. Žalili su se ljudi stalno zašto ne pravimo nikad live podcast u Beogradu i evo nas u Novom Sadu. Eto. Da. A dobro, možda ćemo jednom za koji mesec ili tamo sledeće godine. Da, ne, ja nisam protiv te ideje. Će vidimo. Samo ovde nema, u Beogradu nema dobrih prostora. Nema gde. Da, nismo bili u Novom Sadu preko 3 godine, čini mi se, posljednji put je bilo baš lepo. Toliko ima? Ja mislim to bilo pre korone, da, mislim je bila neka 2019. Jeste, da, bile tribine. Pa idemo da vidimo šta se izgradilo i to. To nam je bila jedna od prvih tribina u tom novom ciklusu. Opet idemo u Novi Sad kad nije exit. Jeste, baš ne ume da temperamo formu. Novi Sad kad mu vreme nije. Sada prelazimo na kolegijum. Pre toga možemo samo pozovemo ljude da nam podrže na Patreonu i na YouTube-u. Mm-hmm. E, i moram da kažem još jednu stvar, kad smo kod javljanja na ulici, moram da spomenem da sam sad ovog vikenda bio u IKEA i tu je bio... red za hranu, ja sam bio sa čerkicama i bio neki bračni par sa detetom kojima recimo 4 godine po mojim procenima, da su moje procene uvek jako loše i kako sam se pomerio, ta devojčica zove se Anja i moram da je pozdravim nju, njene roditelje, je vikala Newsnet baci 5 i tako je vikala onako dečijim glasom, on je to bilo jako zabavno i onda ona to ponovila jedno 5 puta onako, kao išao jednako u krug Newsnet baci 5 i onako tako ponavljala i to je bilo preslatko, tako da veliki pozdrav i za malu Anju i za, ima divno ime, je li tako, Viktore? Da. Jeste. Tako da, eto, još neka Anja nas prati, možda nas baš ne prati bukvalno, ali u svakom slučaju je lepo su je vaspitali roditelji, da znaš da kažeš. Da, malih nogu. Prave vrednosti. Kako se kaže, Newsnet baci 5. Jeste, da. Tako da, veliki to pozdrav. To je prvo što je naučila. Ono, bilo je beskreno zabavno i ovo su moje čerke to do kraja dana pronelele, kao ja, što je bila slatka, kako je ponavljala, tako da, eto, možda počnu i deca da nam se javlju na ulici, to ću da kažem. Tu ima dosta pregleda, ne znam da si primetio te bebeći programi. Ljudi, Baby Shark ima treba 12 da, milijardi da pregleda, da, ne miliona, milijardi, znaš šta je treba milijarda? Treba da komponujemo bebeće pesme. Ono je slučajno njima ispalo, onaj Baby Shark, to sam negde istražio posle. I oni svakog dana od tog videa, već ne znam ja koliko godina unazad, svakog dana zarade tipa $9,000. Ništa ne rade, samo sede. Zamisli to. Ta porodica koja je to slučajno. Nenade. Pa pazi. Da, ovo je sad interni komentar jer su njih dvoje saznali koliko im je nova rata za stambeni kredit. I razmišljamo da... Razmišljamo prosto o alternativnim načinima zarade. Da. Recimo da otputujemo negde malo work and travel, što se kaže. Malo. Da. Ali ne na Aljasku, nego toplije krajeve. Nećemo u toplije krajeve. Baš toplije. Da, ono, čistimo, glancamo što god treba. Da se radi okay. Na mesec, dva, pa ono, da se vratimo. Ali dobro, a ili možemo da iskomponujemo neku pesmu. To dok čitite i glancate. Da. To je sad lakša varijanta. Pa u najtežim uslovima su se razvijale neki muzički pravci. Tako je, da.
Knut Hamsun je napisao Glad dok je bio gladan po ulicama Osla, lutao gladan i to mu je, kao kažu, najbolje delo. Jeste, i posle postao fašista. E, pa dobro, to je sad već. Taj deo možda dodati. Nebitno. Da, smislio Baby Shark i posle postao fašista. Okay, teo sam da, smislio sam jedan, sad mi je pao na pamet jedan zadatak. Ajde. Ali ne znam da li ćete se složiti sa mnom, znači opet će da bude... Pa ti si često sam u tim tvojim zadacima, možda jesam, kažem. Jesam, ali ajde, evo slušajte me sad, mi je palo na pamet. Znači, moj dobar drugar Nino koji živi u Kini nas je nacrtao. Kino. E, to moram da pokažemo, stvarno je fenomenalno. Jeste, ovdje, evo ovdje ćemo da okačimo. Ako, ja, ako slušate, dođite časkom. Ja moram da se ovako obučem za naravno trčanje. Aha, da, svakog od nas je nacrtao sa onim što smo, jeli, kao zamislio šta imamo na sebi. Ja ne želim da kažem šta sam pomislio da grafa radi na ovoj slici. Te zato što si bolesnik i nemoj da kažeš. Viktor je završio rečenicu. Nek ostane na tome. I ovo je zapravo ostvarenje tvojih snova da svi živimo zajedno, doduše ne u jednoj kući, nego u jednoj zgradi, što je ja, malo... Ja, meni je to skroz okej, okay. Ja nisam nerazumna žena. Kao prijatelj. Kao prijatelj živimo u jednoj zgradi. I verovatno se bavimo podcastom, ja ne znam, ali super ilustracija. I zato sam teo da pozovem sve ilustratore da nas nacrtaju kako nas vide. Šta? Još, da je to lijepo! A da napravimo izložbu jednog dana onda. Ali, naravno, ako nas zaspete fotografijama, i, ne fotografijama, nego ilustracijama, ne znam da li ćemo stići da ih prikažemo baš sve. Ajde da kažemo da ćemo one najlepše. A jes, dobit ćemo 6000 fotografija. Otkud ja znam, prošli put... Provalit ćemo ako fejkuje tu Mid Journey-u. Vidiš to sad isto može. Ne, ovo je, znači, definitivno ilustracija mora da bude, ne ono kao da se vidi da je naša fotografija izmuljana neka u Mid Journey-u. Eto, to je sad, samo pokazali smo vam primjer kako se to radi. E, sad vi... Šaljite gde god ali stignete. Ali ovo ti je nula motivacije, možeš da obećaš neke nagrade. Nagrade su da najbolji radovi ćemo da stavimo na neke šolje i na neke majice. Eto, to je. Ovo je sve improvize u trenutku. Da. Nagrade ćemo definisati u hodu. Šta fali mojom predlogu? Znači, mi dobijemo besplatno dizajnove i ilustracije, besplatno. I onda na tome zarađujemo posle. Da, na tome zarađujemo. To je super biznis model. To nije trebalo da im kažeš. Njima je to exposure. Ma druže, baš ga briga za exposure kod tebe, bre, hoće da vidi nešto od čega se živi. Što bi se reklo, to će ti značiti za CV. Možda i on ima kredit kod Nenadija. Ljudi su u fasonu, više volim ovaj exposure. Me tu exposuješ kao i biđenje čovolji svaka čast. Ja bolje od ovog ne umem, znači živimo u kapitalizmu. Ja poklonit ćemo knjigu potpisanu, možemo da poklonimo neke još stvarčice. Kao vuhu, kakva motivacija, knjiga 700 kinti. Newsmight, pa jebi ga, brate, ali nas dvoje, ne znamo da smišljamo ovo, jer smo rekli prošli put da volimo komunizam. Znači, smislite vas dvojica. Pa rekao si malo pred, živimo kapitalizmu, na kraju se odluči. Pa ne umem kapitalizam, ja umem ovo. Evo, živimo komunizmu, pokloni stan onda tom čoveku. Jel tako funkcioniše komunizam? Ja, tako funkcioniše komunizam. Dobro. Bukvalno, kako mali džokica. Ne, dođite i otmite mi stan. Da, to je komunizam. To je već bolje, da. Da, znači, Viktor poklanja stan onome ko naseka najbolje nas ovde. Onome ko dođe i kaže, izađi napolje, otimam ti stan od danas. Ej, ovo nema nigde u ugovoru, usmeni ugovori se ne važe. Ne postoji video zapis da sam ovo rekao. Tačno. Bukvalno postoji. Dobro, hoćemo da pokrenemo sad kao stvarno ono... Ajde, stvarno, šta ima? Šta ima? Prošle nedelje... Evo ništa, šta ima kod tebe? Evo malo. Okay. Prošle nedelje. Pa ne, nego sam se sad iznervirala kad sam krenula da kažem... Čim si vidjela prvu reč ovaj kolegijuma... Da, zato što me strašno nervira što moramo da krenemo sa njim. A moramo? Pa... Ajde, ajmo krenemo s nečim drugim. Baš ovog lika ostavimo za kraj. Može tako? Ajde da krenemo od premijerke. Ajde. Veli osmo se usrećila. Kako smo izvozili naše gledalce. Da, premijerka je odradila nešto što je Viktor imao ideju pre par meseci da nju zradi. Sad si svima rekao. Da bude Vučićeva marioneta. Ne. Sad si svima otkrila fenomenalnu ideju. Ajde, ali mi ćemo to možda i da radimo, tako da šta, zapljunuli smo. Ona je prelistavala štampu na svom Instagram profilu, ali koliko sam ja videla, tu je fokus naravno bio na ovim, navodno... Što mora se kaže navodno? Pa zato što nije istina. To je uzrečica. Nisi ni rekla šta je. Pa ovi kao protiv vlasti mediji. Ali nije, ona rekla Mediji United, ali rekla Mediji United grupe, što nije navodno jesu Mediji United grupe. A, kao da su navodno protiv vlasti. Ali oni to zovu tajkunski mediji. Oni su za vlast.
E, i ona je tu komentarisala, naime, da nije tačno da SNS ekipa stvara kult ličnosti Aleksandra Vučića, pošto je bilo sve oko rođendana i tako dalje, kako niko ništa tu nije radio, nego je jedan najnormalniji dan čovek otišao radio sa kolegicom. Kako si ovo prepričala sad, da ne znam o čemu se radi, ništa ne bi znao. Šta, moraš da prepričaš lepo, storytelling. Pa čekaj, pa ko prati ljudi naše podcaste, prošle nedelje bio Vučić u rođendan, ona se javila na Brnabić i rekla što bi... E, to. Znači, to. Isto ponoviš, samo vičeš. Dakle, da, ona je od prilike rekla kako tajkunske medije stvaraju kut Vučićevi ličnosti. I zahvalila im se. I da ih hvalim na tome, jer da njih nema, niko živi ne bi ni znao da je uopšte bio Vučić u rođendan. A oni su se bavili time jer su na naslovnim stranama imali kao... Jeste, da, argument je jedino, oni imaju na naslovnim stranama priču o Vučićevom rođendanu. Ergo? Ni jedan drugi medij nema. Ali to nije istina, videla sam na RTS-u da se pominje Vučićev rođendan, na Pinku se pominje Vučićev rođendan, na Banjici su organizovali nešto da piše tvrdo jezgro sa sve balonima i ovim đavolima i plus rođendan. Znači, ali u medijima, bilo je na RTS-u. Javnom servisu građana Srbije. Kao u vestima. Srećan rođendan. Breaking news. Pa nije rekla srećan rođendan predsedniče, ali je pomenula da mu je rođendan. Aha, ali nisam to vidio. Na koji način? Na RTS-u. Na koji način? Pa ova voditeljka dnevnika. A što je tako uzgred rekla? Da. Srećan rođendan. Ne, nije rekla sad će rođendan, nego je pomenula da mu je usput i rođendan. By the way, Vučiću je rođendan. Prelazim na sportske vesti, a pre toga Vučiću je rođendan. Šta je mu u fudbalu? I ova žena, Spinka takođe. Mm-hmm. Isto voditeljka. Da. Isto uzgred. Znači, opet nisam to vidio ništa. Laže Brnaba. Pa što nisi gledao, ja sam gledala. Nisam gledao. Ali bilo je jako teško ne saznati da je Vučiću rođendan, jer je svaki naprednjak na Instagramu i na Twitteru morao da okači neku Vučićevu fotografiju i da nešto onako poetski napiše. Bukvalno svaki. Da, što dobro, okay, nisu zvanični mediji. To je malo problem i do nas što mi njih pratimo, pa ja znam. Ja čak i ne pratim njih, ja pratim ljude koji njih prate. E, to je filter dođe do mene. Naročito ovaj Radomir. Radomir Martin. Radomir Martin je stvarno legenda, ja mislim da tog čoveka nema, mi ne bismo imali šta da radimo, zaista. Jeste. I podržite, da ispratite ono što on radi i na Patreonu ga podržite, on svako Vučićevo obraćanje izvlači najzanimljive stvari, otprilike prepričava na jedan ovako dosta zabavan način. Okačit ćemo link dole. Jeste, ali to je baš mazohistički. Plaćaš nekog da ti prepričava šta je Vučić rekao. Pa i nas u Ne znam da li više mazohistički od ovog koji plaća ili od ovog koji gleda. To je tačno. Ali u svakom slučaju ostavit ćemo link dole pa ko će da ga podrži. Jeste, da. Uglavnom da, Brnaba je rekla da oni stvaraju kult ličnosti, a nije bitno što, znači, imaš sate Vučića dnevno na televizijama i naslovne strane, mi smo čak i za emisiju tražili podatak koliko naslovnih strana ima Vučić, odnosno koliko puta je pomenut samo na naslovnim stranama ovih nekoliko režimskih medija, i to je bilo za godinu dana preko 600 puta. Ali čekaj, Jovana Jeremić, Ana Brnabić je baš, ona lično kod Jovane Jeremić jedno 4 puta rekla da Vučić putuje, iako mu je rođendan, ide u Katar, da njemu je rođendan, pa on ne slavila. Znači, ona je to pomenula 4-5 puta. Jest. I onda je u fazonu to Vučić ne bi znao da mu je rođendan. Vučić se pojavljuje ono non stop na televizijama i plus svi oni koji izađu na televiziju bilo šta da kažu, moraju 2/3 svog ono vremena da posvete Vučiću, da ga pominju non stop. Ali meni je neverovatna pomisao, ona je premijerka i nekako često, suviše olako prihvatamo to šta ona tvituje, šta ona radi, kako ona provodi vreme, da se ona to svađa na Twitteru. Pa dobro, a šta pa radi realno? I zamišljam to, ona u kabinetu, radni je dan i ona, to je, ja mislim, bio baš ponedeljak, i ona, ili utorak, i ona kao skuplja novine i kao... Mora prvom nekom da kaže, donesite mi sve novine. Donesi sve novine, uključi kameru, fiksiraj tu kameru i sad ja pričam. Siniša Mali. Zvuči kao posao i snova. Siniša snima. To je moja teorija, izvinite. Moja teorija je da Siniša Mali snima Vučića i Anu Brnabić za... Da je to njegovo zaduženje. Zna za... to. Ima mirnu ruku. Dobro. Ali ne, zamisli sad kao, hoćeš da neki sastanak sa premijerkom, neka je važna situacija, kao ne, sačekajte, premijerka je zauzeta, snima video za Instagram gde komentariše natpise u medijima. Snima svoj jutarnji program, listanje štampe. Ko je gost? Ona. Da. Treba baš mnogo vremena da imaš da bi to kao sad... Mada zanimljivo mi je, ne znam, da li je s prvog to snimila dosta onako ubedljivo deluje, ako gleda u kameru, malo taj Russell Brand faza, onako gleda u kameru i onako iz tuga ispričala ona sve. Ona je sve bolje i bolje.
Jeste. Ugadnosti. Ugadnosti, da. Nju možda sagovornik zbuni, ona kad je sama kida. A znaš što mi nije jasno, ona priča kao da su samo ovi mediji pričali o Vučićevom rođendanu, kao da sad to nije lako proverljivo. I kao samo ovi mediji, United Media Grupe, kao stvaraju kult ličnosti, a ti kao vidiš celu armiju ljudi koji njemu čestitala rođendan i koji ga veličaju i koji stvaraju, to je ideal nekog ono nad čoveka. Hoće kaži da nije danas pravio bakljadu AV-53. Pa nije, mislim. Ali bih to volio da vidim, naš Dražan, ženi za ekipu. U Nišu su imali bilborde srećan rođendan predsjedniče. To je Nova RS zakupila. Da, imali su i u drugim gradovima. Da, ja sam videla samo kad su izveštavali i kao stajali su neko nadvožnjaku i kao mahali ovako, mislim. Baš su svi imali na sve strane i kao ti to vidiš, pa kako je moguće onda samo na sve strane. Gulačin je skupio ekipu na Palilu li delim balone. Znači ona bi volila da se pravi kult ličnosti, da to bude na kraju, jeli? Ona se zahvalila. Ali da ne ispadne da ovi... Da oni to rade. Da oni to rade, nego kao da je organic. Pa ne, oni su u stvari besni kad mi primetimo da se pravi kult ličnosti i onda nas okrive kao da mi pravimo kult ličnosti. Prate, mislim, ne znam... Kako da ne primetim? Šta da radim? Izvinite. Jako je teško kada imaš bilo kog naprednjaka što kažeš u svakom tweetu i Instagram postu moraju da spomenu Vučića, o čemu god da pričaju. To je baš nekad teško. Pa da, ali nekako, ne znam da, možda su ljudi zaboravili na prethodne predsjednike, premijere, znači niko nije slavio ovoliko javno svoj rođendan. Nije bio bitan rođendan pa nije, Borisa Tadića, ja ni ne znam kad mu je rođendan. Nismo se bavili time čak ni na nekom nivou ono kao... Koštunica, ja ne znam i da li ima rođendan. Ne, nikad nije rekao rođendan. Toma Nikolić nikad nije rođendan svoj proslavljao. Ne. Evo ni Ana Brnavić nije proslavila svoj rođendan, a premijerka ne znam ja kad je rođendan. Ja nikom ne znam kad je rođendan, samo znam ovom liku kad je rođendan. Ti ne znaš nama kad su rođendani. Ako uopšte ne želi da mu rođendan. Znam otprilike. A njemu znam tačno. Da, to je baš poražavajuće. Pa zato što me, toliko me izbombarduje svake godine. A da li godine. Mi pravimo, da li mi stvaramo kult ličnosti pa, kroz ovaj podcast? Utičemo i mi, da, jer pričamo o njemu i pričamo o njegovom rođendanu, tako da Brnaba bi vjerovatno mogla i nas da u sljedećem videu isproziva. A nikad nismo rekli srećan rođendan. To je ovaj... Aha, pa... Da. Da, možda Ana Brnabić ako bude prilistavala podcaste, znači ono, otvori laptop i onda pušta, ono, dobar loš zao, pušta nas i onda analizira, ono, moglo bi tako. Koja je najlepša čestita? Pa čekaj, zar nismo dovoljno kritični da bi se reklo ipak za nas da ne gradimo taj kult ličnosti nego da ga rušimo? A to i vidiš, to su komentari koje smo dobili za 24 minuta, to kao ako ti konstantno i ismevaš nekog, da li ti negde podsvesno kod ljudi stvaraš sliku da je on simpatičan? Pa i to i da je on neko koje je ubedljivo najvažniji, da je nekako mali nedodirljiv. Mi kad bismo sad začutali, evo, na primjer, mislim, neće se desiti, ali kad ne bi bilo ni emisije, ni podcasta, ničega, i kao ne, ni sajta, ništa. On bi bio mnogo sreći. On bi pao. Aha, misliš da to je to, odmah, ja? Odmah, da, sutradan. Sam baš kao gledam kao da li bi ga bilo manje u medijima. Ne, znaš šta, sutradan bi svi ljudi izašli na ulice, kad ne bi nas bilo, i oborili bi Vučića. Znači, mi smo svakako onda krivi. Pa jesmo, zato što mi da. gradimo kult. Mi radimo, Mi smo ventil. Ljudi se izduvaju, pogledaju podcast i onda ništa. Ali ja bih mnogo volila da možemo pričamo o nekim drugim stvarima, ali ja kad upalim vesti, malo da se spremim pred podcast. Ili... Ti si kriva jer upališ vesti. Ili malo ovaj... Treba doći na podcast potpuno nespreman. Evo pogledaj mene. Ali mi dalje pričamo o njemu, nažalost. Jer evo prva tema... Šta je bilo? Ja sam samo dobio ovaj moramo papir. Da pričamo možemo, njemu jer... Ajde, kad smo već krenuli da pričamo o njemu. Ajde, šta ćemo? Da pričamo o njemu jer Viktor bi smislio još neku nagradnu igru bez konsultacije sa nama. Da, molim te. On mora da priča nešto i onda je bolje da ga malo kanališemo ka Vučiću. Ja se samo nadam malu digresiju pre nego što pređemo na sledeću temu da lik neće da poče da piše knjige, da snima filmove, da moramo onda u podcastu da pričamo o njemu. Ne, napiše knjigu, ali napiše neku super knjigu i kao svi pričaju o toj knjizi. O genocidu. Šta god. I onda si u fazonu, kako ne možeš da ga ignorišeš? I bi mogao da razvojiš umetnika i delo, Nenad, u tom slučaju. Napiše neki thriller, ono ludilo. Neko. Nisam siguran. Baš nisam siguran. Nema šanse, nema šanse. Kako si iskreno uplašila. A da piše pod pseudonimom? Ma nema kakav. Jel, sajta, pazi ovo. Knjiga poezije. Ali znaš kakva Ražiću, knjiga poezije? A jel bi ti ono, da igra za zvezdu? Na svaku... Pa mator je on pa, za zvezdu. Pa on igra za zvezdu. Ima visinu. Da. Pa čekaj, on znači, igra za zvezdu. Znači, navio bi za njega. On igra i za zvezdu i za Partizan. Je, on igra za sve klubove. Za sve timove. Oba tima bi bila propala ovako. Jer su svi
Nije timovi, znači, njegove evo, timove. Igra za zvezdu i piše pesme i ima neki gothic metal band ili industrial metal band. Šta je za mene? Za mene... I sve to bude dobro. I nauči norveški perfektno. Aha, okej. Okay. Ne, da. I to nešto tvoje. Da, impresivno. Znaš, moram da kažem da ga pohvalim. Kao ovaj čovjek je ko native speaker. Da, nisam za njega, ali kako priča norveški? Kida. Dok igra basket i piše pesme. Mm. Jeste, da. Tragedija bi bila okej okay, ako to nešto uzme da radi kao okej. Okay. Ima pravo, ali bit će tragično ako bude dobro to radio. To mi je problem. Ma gde će dobro da radi, pa šta kad je? Da napiše knjigu, to je jako, mislim, mi smo pisali ovu knjigu, Prava istorija sveta, nas, ono, devetore pisalo to, ono, 14 godina. To je jako dobro, velik to ste, posao. Vi niste baš to reprezentativni. To je jako tim, velik posao, a kamoli kad sam pišeš, on nema kad. Tako da je to naša srećna okolnost. Da. Istorija ima dosta istorije. Mm. To je problem. Ali ljudi, šta je on za 12 godina uradio do 10-12, koliko već je na vlasti, uradio do jaja, pa da ti možeš da sumnjaš da ako bude krenut da piše nešto ili da snima nešto da će bude dobro? A do jaja marketing radi. Marketing. Ali to mu rade drugi dobro, ljudi. Kidalica. To su mu drugi uradili, znači on a, samo bez njega ponavlja... ne bi to, ne bi to. A, pa ja, glumac. Drugi dobar ljudi radi drugima marketing, pa ti moraš pa, to da... To ti kao ono personalni trener u teretani, ti čuješ šta treba da vežbaš, ako ti nećeš sam to da vežbaš, džabe ti trener. Džabe ti ako si psiho, a nisi talentovan psiho. A, da, da. Pa dobro, jes, moramo se priznati da jeste posvećen. Jeste, jeste. Istimo se, mislim. Pa samo to radi. Da, šta drugo pa šta to radi? Nema ništa. Najbitnije je da budeš obsesivan u onome u čemu si dobar. Ali nije da samo to radi, osniva novi pokret, ljudi, ste videli. Videla sam. Videli smo. Videla sam, bio je taj neki skup. A šta fali ovom sad? To je ključno pitanje. Pa nije kao što... pokret. Aha, ovo je stranka. Ovo je stranka, da. A kao, stranke su so 2012. Ovo je pa prevaziđena stvar. Koji treba malo da ono proseje ove, ovde ovu ekipu koja se malo učmala. I da tu ispadaju neki koji više nemaju energije, koji su izbrošili, koji su grešili. To on rekao. To je, ne, on kaže da je to kao nadstranački pokret. Ali to je sumno, to je kao da imaš firmu gde imaš par ljudi koje loše radi i ti umjesto da njih otpustiš, ti osnivaš potpuno novu firmu bez njih dvoje, troje, mislim, kao to je van logike. A možda je okej za porez. Imaš neke olakšice, pa dobro. Ako registruje novu firmu, da. A mene sad to zanima, znači, na primjer, od koliko sam čuo da ima 700.000 ljudi u... Čekaj, bre, nije valjda sad 700.000. Ma nije, bilo je 400.000. Ma laže li ga. Na vestima nešto su pričali, neke analitiče. Čekaj, ljudi, je li neko nas član? Mislim, pre ili kasnije će doći do nas. Statistički, jedan od nas je član. Jedan od nas je glasao statistički. Pa me interesuje, znači, ajde da kažemo i da je pola miliona, nebitno je da nema 700.000. Koliko sad onda od tih ulazi u ovu... A, ja sam mislio da se to odnosi samo na funkcionere. Da se prosaju funkcioneri. Ma niko ne zna na što se... A čekaj, sad izvinjam se, ali to kao neki masoni, ti moraš da dobiješ poziv da bi to ušao ili ti možeš da se učlaniš kao u SNS, kažeš dobar dan, ja želim da pristupim. Da li mogu da te izbace? Dobiješ link od Vučića na Viberu. Aha, ne otvori virus. A znaš šta me, najviše me je iznerviralo priča tu kad je bio na tom, kao na toj sednici, da je govorio da je taj pokret za one koji su, za ljude koji su za normalnost i za pristojnost. E, jeste to potencirao već neko vreme. A, da, kao što to znači, mi ako smo protiv toga, mi smo nepristojni. Mi smo, da, mi smo normalni. I nenormalni. Mi smo nenormalni. Pa jesmo, realno. Budala, ludaci. Pa ne, kao, normalno s naše strane bi bilo kao da se svi učlanimo. To je i onda će nam svima biti lepo. Ali je li fizički moguće da se svi učlanimo? Kako pa to? Mislim, pa fizički, kao, da. Treba da uđemo negde. Nije to stadion pa koji ima broj mesta. Pa kao... Da, da, a, dobro pitanje. Ne, pazi, fizički... mislim da oni... oni... kao teorijski mogu da oštampaju 7 miliona pristupnica za šta god i da mi to svi potpišemo. Ljudi, ja sam shvatio, to delo je ti uđeš u SNS i kao to ti je rešenje problema, da. Ali nije, znate vi koje su tu tek spletke, koje su tu sapletanje, koje to je tu, ono, ti misliš, to je tek prvi nivo da bi se ti progurao da budeš pored Vučića, da budeš pored njega u autobusu, da se njišeš, jeste, dok pevaš to pesmu, ono, to je moraš pa kao... dosta da podmećeš nogu, da zabadaš nož jeste, u leđa. Jeste, jeste. Moraš dosta toga da radiš da bi se popeo u toj hijerarhiji. To je kao neki baš jadni Game of Thrones. Jeste, mala stranka, puno kebara. Da, oni nisu fazonu, e, baš nam fale nam ljudi, aj ti sad da budeš na vrhu. Ali možda imaju oni puno kebara, ali nemaju ovih... Langura. Ne, nego ovih malo kvalitetnijih, razumeš? Pa šta će im? Kebar je učio kineski, čuo sam pouzdan i čuo sam, šta će im kvalitetni, bre? Dečko je bio štreber. To je najbolje što imamo. Najbolje što Srbija ima da ponudi je već u stranci.
Nima hvale stručnjosti, bre čoveče. Ček, izvini, je li Toma Mona baš u Skupštini pokazivo i rekao, pogledajte ove ljude, jeste, pogledajte lekari, intelektualci, doktore, zemljoradnike. E, ako je Toma Mona to rekao, onda stvarno, mislim, ko sam ja da ne poverujem u to. Ali, hoću kažem, ako oni ponavljaju tu priču već godinama da oni imaju ono krem de la krem, šta će im sad nešto novo? Misterija je, velika je misterija. Deluje kao da ta borba unutrašnja, to kako se zove, penjenje na lestvici da dođeš do vrha stranke, da je malo nekako, kako bih rekao, celu tu priču pokvarila. I da bi on hteo da se sad to izmesti, da krene od nule i da lepo se nekako ljudi bore, normalno i pristojno da se bore, da bi došli do vrha. Ne ono podmetanje... Pa nogu. Da, previše je već nekih afera izvezano za SNS i tu on verovatno vidi problem. Ne, uprljalo se, sve se ta lepa priča uprljala. A misli da će ljudi stvarno da progutaju tu priču da je ovo sad nešto što nema veze sa SNS-om i sa tim aferama? Pa svih ovih 700.000, 500.000, koliko ih ima, oni će, to je za njih. Znači oni će samo da se izjedne svih pola miliona ili 700.000 da se prebace u ovu. E, a nije da to za nas. Će? Da li će? Kao kad dobiješ na Facebook obaveštenje, ona grupa koja si lajkuje, promenila ime u to i to. Upravo tako. Znači, ti sada krećeš od nule. Znači, taj neko koji se peo na lestvici, ovde sad svi su na istom. Vraćeni u početni položaj. Ko neki survivor, ko neki reality. Da, i sad kao ponovo se fajtajte da biste došli do vrha hijerarhije, ali... Lepo. Nema ono kao učio na greškama, nema prljave igre. Nema prljave igre. Nema ovoga. Ali ja se ne bih složila s tom. Ja mislim da tu neće biti mesta za sve. I zato su sad u panici, razumeš? A to je kao neki VIP sada. Ali on njima stvara tu tenziju godinama. Malo, malo pa ćemo da menjamo rukovodstvo, pa ćemo vidjeti ko od ministara nije radio. Ne treba njemu nova stranka da bi on dvoje, troje ono smaknuo. A jel mislite da to ima veze s tim da, na primjer, sa Kosovom, opet da vratimo na Kosovo, znači ova stranka će da prizna Kosovo, SNS, fuj, mi nemamo ništa ovi s tim. Ovi izdajnici iz SNS izdali Kosovo, a mi ih iz ovog pokreta posmatramo i vičemo... Sram vas bilo. Bože, ko vam ovo radio? Da. To je isto super priča, ovaj profesor na filozofskom fakultetu, Oliver Tošković beše, kao ne bi me čudilo za par godina da ovi iz narodnog pokreta pričaju bukvalno da kritikuju SNS. Ovi bivši. Šta su radili? Ali to se stvarno dešava. To je, da. Vučić je nama već jedan put prodao priču da kad je radikala postao naprednjak i on ugojio se, stavio naočare, počeo polako da priča. Ugojio da, se? Da uzdiše, za tu ulogu se ugojio, da ne znaš. Kao? Spremao se za tu ulogu, pa 300 se ugojio. Jeste. Sećam se da je tihovao. Tihovao je onako, pa je uzdisao, pa je coktao. Aha. On je jako promenio način na koji priča, tako da ne bi bilo nemoguće da on sad, ne znam, pusti brkove i da ne znam što to je radi. Trajalo samo bukvalno nekoliko meseci, to, kako bih rekao, njegova ta uloga. Foliranje, i onda jako brzo je 2013. Jeste, čas se on vratio u radikala. A ste videli, ovo zaboravila sam da kažem, ima nove naočare. Wow, nismo videli. Apropo, očekivao sam baš veliku vest. Da, ali zato što se vreme slušam to, ako on tam nema brkove, obrada mu je verovatno ćosava, onako nikakva, brkove da samo stavi, bit će bez veze, i onda je stavio one ovako providne kao okvir. Način. Nisam vidio to. I svi u fazonu, ko je ovaj čovek, ja ga ne prepoznajem. Čekaj, neko novo lice na sceni. Konačno neko novo. Potpuno novo lice. To je kad je pričao o novom pokretu, jel? Ja mislim da. To je isto deo maske. Nove naočare. Da. Ili ima na naočarima, ima brkove. Nema, ali baš me podsjetilo na to, majke mi sam videla na te kako ima providne. Grucho Marx fazan. Da. Pa mu lepo stoje barem. Pa dobre su, mislim, kako bi ti rekla, ono lice, teško da može nešto da popravi mnogo značajno, da unapredi, ali okej su, moderne su. Pa dobro, to je okej, bitno je da prati trendove u naočarstvu. Znači, to su sad neka nova lica u politici. Jeste, da. Jeste novi pokreti. Ali čekajte, nisam se razumeo do kraja. SNS sada zvanično će se ugasi ili će da budu paralelni? Ne, Vučić je bio kod Marića i to ćemo da pomenemo posle kritikove Marića, onako prilično. Znači, prvi otpada Marić u toj novi podeli. Jeste, da. Ovom predsjedniku pokreta se Marić ne sviđa, izgleda.
Ovaj, Čekaj, može Marić da promeni sad lični opis i da se, ne znam, nije... Ali ne može svoj govor da promeni, teško to je. Teško može, da. Prepoznaće ga po govoru. Promeni da ime televizije. Da dođe s perikom... Sad TV. Sad TV. Da, jeste. Ali opet ne priča o Arkanu i slično i ćao. Znamo da si Mariću. Da, uglavnom Vučić je tu rekao ovaj, da ne, nema ni govora kao da se gasi SNS, nego će ovo kao da bude nadstranački pokret u kojem će SNS da bude jedan deo. A sad... mogu da uđu i, na primjer, SPS da uđe u njega i da... Može da uđe SPS, ali kao tu je isto kao analitičari sam neki gledao koji pričaju kao da će, i to je pitanje kao šta će Vučić da proceni, da li, će, da li mu odgovara da SPS uđe kao u to ili da bude sa strane, a znači, da juri na izborima svoje glasove. Ovo je kao ono kad imaš neke vanstranačke ličnosti pa će možda njih kao da okupi tu, kao ja nisam u SNS-u, ja samo podržavam Srbiju. I... Jeste, da, ali ja ne znam sad, ovaj, mislim, Vučić, kapiram šta će on sad uradi kao da pravi neki opšti, ne znam, pokret. Ali ti si već usisao i potkupio i ucenio sve što si mogu u ovoj zemlji, nema više dalje od toga, kao to je to, to je ti je maksimum koji si dostigo i sad s ovim pokretom ne verujem da možeš više od toga. A mislim da je to samo vezano za ovaj marketing i za brand. Verovatno, da. Moraš da imaš neki brand da mora ljudima da bude jasnije, ovako su iscepkani svi. Ali neki. Moraš i kao što brendovi malo malo pa izbace neki novi proizvod i ako ti realno ne treba imaš neke kekse ili čokolade koje su super, ali mora neki novi ukus, možda evo taj moment kao evo da malo svežimo ponudu, evo sad nečeg novog što još niste probali, a kao ne, Vučića gledamo 92. kao baš ga znamo. Meni to više liči na ono kad bukvalno sve ostave isto, samo malo naprede korice, kao, ali sve je ostalo, ma da, sve, sve, ali kao eto malo, kao totalno neviđeno do sada, bukvalno isto samo dodali dve linije. Hashtag, novi pokret. Kao kad plate redizajn, ono, milijone dolara i ti sad gledaš šta se šta promenilo su redizajnirali, u logo je malo ova crtica deblja sada, pa da, da. Vredilo je. Zar nije ovo uradio i Putin još odavno, 2000? Pa po ugledu na to su uradili ovo, da. Zar ne? Jest. Putin je imao neku stranu. I vidi ga da je sad. Okej, okay, nećemo sad o tome, ali, ali mu je dobro išlo. Pre ovog rata mu je išlo do jaja. Okej, okay, mu je išlo, da. Ja mislim da je Putin imao većinu u ovoj podrške. U svoj karijeri. Pa znaš šta, mislim da je u startu postavio zemlju tako da nemaš baš mnogo prostora za neku opoziciju. Ima, da, ima dosta je bilo opozicije tada. Jeste. I sve manje onda manje. Se malo, a malo je opao broj. Opao je broj opozicije, da. To je trend u čitavom svetu. I imao je ime neke stranke Putin, nešto. I onda je u jednom trenutku napravio ovo što se zove, ja mislim, Jedinstvena Rusija. Jedinstvena Rusija, da. To je kao u šta je ušla i njegova stranka i sve te neke druge strančice koje su bile u vlasti. A je li njegova stranka nastavila da funkcioniš ili ugašena? Niko ne zna. Ma sve to tako sad jedan ono konglomerat veliki. Jedna velika ameba koja je usisala u sebe sve druge male. Melting pot. Sve ove odbore SNS koje vidimo, to više neće da piše SNS, nego će biti ono, pokret neki. Poks. Ja, niko ne može da predvidi šta će biti. E, ali meni smeta što se taj pokret, ne znam kako se zove zvanično. Kao Narodni pokret, kažem. Bilo je više, da, ovaj, bilo je više nekih varijacija, između ostalog jednako sam vidio, Narodni pokret za državu. Šta to znači uopšte? Državni pokret za narod. Što, e, to sam teo da kažem, što nije nekad, bre, neki pokret za narod, kakva država, sad kao svi mi treba narod da bude podređen i da se žrtvuje za državu, jer država je, jel, kao nešto najbitnije na svetu što postoji, odnosno, i kao, svi treba pocrkamo za državu. Kad čuje da bude povećao rata za kredit. Ajde, beži. Iznervira se, nemoj se nerviraš, one, sve će biti okej, okay, znači... Neću narodni pokret za državu, smisla, hoću narodni pokret to, za nas. To ima smisla ako ti je država, tipa, mi smo pod okupacijama, ono, pod Turcima smo, pa i sad da probamo da dobijemo svoju državu, ali kao mi imamo državu. Mi imamo državu i ja sad ne znam što će oni od nas. Ovo je kao neki nacionalni romantizam fazon. Pa to je to da se slobodimo konačno, ali kao baš imamo da državu. Zvuči onako nekako militantno, Turke. Kao da sad mi treba da se okupimo oko nečega, da se odbranimo od nečega. Ljudi vole, da nam da stiže... ljudi vole militantno. Pa ne, nego kao da nam... to je opet ono što već radi već koliko ove godine unazad. Kao zlosutno nekako najavljuje neko sranje koje će se desiti i mi moramo sad da ćutimo i da budemo zajedno, i da se držimo. To i to ako si ti protiv tog pokreta, ti si onda protiv države. Tako je, jeste, da. Šta tebi smeta u našoj jer, državi? Ko, vidiš koliko je teško pustiti čoveka da radi, da se izbori za nas, za Srbiju, za državu, da se odbrani. Ali opa, ljudi ćemo gutaju tu priču. Masa ljudi stvarno veruje u to. To je jedino ono... što postaje sve apstraktnije i apstraktnije. Znaš, pre je bilo konkretno. Imaš kao Hrvati su neprijatelji, imaš, ne znam, nija Crnogorci su nekom trenutku bili Bosanci. Sad se pojavili kod Novog Sada grafiti protiv Slovaka i baš jeste, komentari da. Kao Albanci su bili, sad su Slovaci. Ikad bilo koji problem sa Slovacima. Dobro, sad
poslednje vreme i Francuzi, konkretno jedan Francuz. E, da, jedan Francuz. Je li ovo sad prelaz na jednog može Francuza? Može da bude, da. E, da. Može. Miloš Jovanović Francuz, kao Žikica Jovanović Španac. To smo pominjali u prethodnom podcastu, kao kad je malo kao počela ta priča, ali to je za nedelju dana bukvalno preraslo u čitavu kampanju protiv jednog čoveka. Ali čekajte, baš smo mi komentarisali, od kad je uvreda reći nekome ti si Francuz? Pa izgleda da jeste. Zato što nisi samo Srbin, nego imaš kao ti, a on je pritom kao ima tu politiku, Miloš Jovanović, da je on veliki Srbin, u smislu kao... I sad kao ne možeš da budeš i Francuz i Srbin, to je uvreda. Ja shvatim sve to, ali ti kad vidiš grafit Miloš Francuz, nije ti na prvu loptu kao da, kao da fališ neka reč, Miloš ono lažljivi Francuz. Da, prljavi Francuz. Podli Francuz. Ali mi smo se bukvalno zezali na konto toga u prošlom podcastu kao šomi Francuzi, to kao i oni su to bukvalno uzeli kao Miloš Francuz koriste kao uvredu. Ali tako ga objašnjavaju i najavljuju medijima. A meni samo nije jasno. Ja da sam, na primjer, na mjestu nekoga ko radi u francuskoj ambasadi, ja bih pozvala ljudi i pitala, i rekao, šta radite? Ste vi normalni? Kao, na podu piše, rekli ste mi da ima i nekih plakata po gradu, u medijima se svuda javlju, mislim, znaš ko to je toliko. Sada vređanje kao francuske, kao tako je. Ali ne, ali to ti je kao ono ugovoru ili kao kad te neko tuži, ti ne možeš dokaže da je to uvreda. Jer to oni mogu kažu, Mislim, uz Miloša Francuza ide i Milica Lažljivica. E, to već jeste uvreda. Zašto je Milica Zavetnica postala Milica Lažljivica? Šta je slagala? Nisam ispratio, ali moguće da kao neće da ide na... A, znam šta je slagala. Rekla je da će Vučić da potpiše, a on ništa nije potpisao. Jeste, između ostalog i Brnabić rekla da je ona bukvalno kao, ne znam, slušala neko njeno izlaganje i da je ova u, ne znam, dva ili koliko već minuta priče, da je slagala bukvalno sve što je rekla. Aha. Tako da idu na tu varijantu da je ona kao non stop laže, non stop izmišlja. A ovaj ima pasoš, samim tim diskvalifikovan. Osim tih grafita po gradu pojavili su se neki plakati sa Kurtijem i kako je Kurti oslobođen i iza njega su slike Miloša Jovanovića kao ajde DSS je bio na vlastima, da on nije tad imao s njim veze, ali ajde on, nego Boško Bradović i Milica Zavetnica. I onda je baš ne znam ko komentari su na Twitteru. Oslobodili ga. Milica je znači imala tada 11 godina kad je bukvalno oslobodila Kurtija. E, ali da, mislim, glupo je što, znaš, dovode nas nenormalne i nepristojne, jel, sa ove strane koji pratimo što rade, dovode u situaciju da kao mi sad branimo Miloša Jovanovića tog novog DSS-a ili šta god je. Pa znaš zašto, zato što kao sutra može i tebi da se dogodi. Pa kad dobro. Kad su došli pa Miloša Francuza jeste, četao sam. Jeste, da, mislim, prosto je besmisleno da tako targetiraš čoveka i to je baš targetiranje onako brutalno, mislim, može da se na kraju krajeva nađe neka budala kao što da. Se dešavalo da napadne čoveka, da mu naudi u tablidima su krenuli po njegovoj ženi, ali taj tekst, znači, meni je mozak eksplodirao kad sam čitao taj tekst. Nešto što nema osnovnu školu, je li to? Da, znači žena koja kao navodno jel nema završenu srednju školu, ima samo osnovnu, radi u stranoj firmi i kao navodno ima neku, ne znam, platu 4000 evra i kao navodno eto vidite kako, svedoci, kakvi su. Svedoci kao kažu jel iz te firme Šatro da ona čak i ne dolazi na posao nego samo dobija te pare od te firme onako na lepe oči. Jer stranci to inače tako rade. I da, tako je to u stranim firmama. Nije nemoguće, to jeste neka kombinacija, ali sad kao da se time baviš stvarno je nekako... Prvo, pogotovo... vidiš i tebe su uspeli da prevare. Pa, već počinješ da razmišljaš, a to su ih hteli. To su ih hteli, već počinješ da razmišljaš kao... Možda pa, jeste možda tako, je da. Neka kombinacija, sigurno neka on ima kombinacija. Neke veze. Oni to i ja hoće. Sam naučio ti da... Ti si, bre, klasičan predstavnik naroda. Ja političarima ništa ne verujem. Od priče o Vuku Draškoviću, platama njegove žene, što već slušamo 30 godina, ja ništa tu ne verujem. Znači, ja verujem da svi oni jako bogati. Ne, super, verovatno jeste, razumeš, ali prva stvar... I ti si pao pod uticaj propagandu. Ne, pazi sad ću ja da ti objasnim. Ajde. Sve ti ne tako vučiti. Daj tablo ovde. Daj tablo, da. Prvo, taj Miloš Jovanović nije ono na nekoj funkciji ono da je nosilac vlasti. On ti je opozicija. On je opozicija. Znači, s te strane, naš drugo, da li njegova žena radi u privatnoj firmi, mislim, i koliko njoj tamo platu daju, to mene apsolutno ne zanima. To je njihova odluka, to je odluka te firme i mogu da joj daju platu 20.000 evra i da ne radi nikad ništa ako je to njihov deal.
Znači, nikako ne utiče na mene, ono, kao, nije to neki novac koji ide, ne znam, iz budžeta, pa kao da se ja sad brinem oko toga, znaš. Vidim šta radi sad. Ovaj, gradi kult Miloša Jovanovića. Šlihta mu se u nadi da će da mu pomogu da vrati kredit. Izgradnja. Puna je para. I kao, ako imaš platu 4000 evra, 120 evra. Šta je za tebe 1000 evra mesečno da odmojiš? Šone, lakše da odemo u Dubaj. Veruj mi, nemoj da se sa Jovanovićem Dubaj, ovde... Dubaj je uvek opcija, ali daj da probamo šta možemo ovde da uradimo ne, prvo. Ne, znači, ne, da iscrpimo sve mogućnosti Dubaj. Ovde. Pa, vidim, Viktore, za dva meseca samo ti ja vodim ovaj podcast. A Šone i ja preplanuli Dubaju. I molim vas na Patreonu, podržite malo. Ja mažem leđe nekom debelom onog Mazdu. Što više, platite, pre se vraćaju njih dvoje. Donosim u koktel, izvoli, dragi. Da, uglavnom, znači, potpuno je neutemeljeni su ti napadi, kao nije to, znaš, kao da su izbunarili nešto, pritom istovremeno, uopšte, nijedan od tih tabloida ne piše o automobilu Vučićevu kuma. Pričat ćemo. Mi ćemo da pokrenemo tu temu. Tako je, niko od njih to ne priča, a problematizuje kao platu te žene koja nije na javnoj funkciji, radi u privatnoj firmi, koga briga. Ali koriste bukvalno svako oružje koje imaju. A što? A jedno pitanje, ali vama sumnjivo? Ja bolesnica sad sa ovim teorijama. Ajde. Ali od te trojke desničarske ludačke... Navodno ludačke. Navodno. Ne, oni su baš ono kao... znači, Mica Zavet... Ti mi kažeš ludačke u pozitivnom smislu. Da, ludačke. Baš su ludi. Kakav ludak ono. Da, ono, kako, brane, Kosovo. To što je neko desničar ne mora znači da je lud automatski. To je... To je predrasuda. Moramo da budemo sada otvoreni prema svakakvim opcijama. Vidiš da kako se vadi priča da je komunisti kao ja pošteni desnicu. Slušaj me komunjaro jedno. Znači, moje prihvatanje od tih ljudi će biti samo utoliko što bi kaže Nenad da odbranim ukoliko postoji to targetiranje. Ja se suštinski s tim ljudima ne slažem, ali branit ću njihovu... Ali targetiranje je glupo. Ja ću kažem dalje, Miloš Francuz je nedorečeno. Fališ jeste, jedna reč. Fali nešto, da. Neki epitet. Nije, ali dobro, mislim, samo da kažem to sad što kaže Viktor, mi moramo da budemo inkluzivno društvo, znači mi moramo i desničare da uključimo. I Francuzi su ljudi. Moramo da ih branimo, znači nisu oni ludaci. Oni su ludaci ovako, kao malo su, ono, kao... Blesavi ludi. Blesavi su. Da. A mogu samo da iznesem svoju teoriju? Blesava trojka. Šta nam se sad sprema? Ako, znači, od te trojke, dobro, desničarske, stavit ću tu tačku, znači Mica Zavetnica, Miloš Jovanović i ko je tu treći? Boško Obradović. Uh-huh. Šta je s Boškom? Zašto ne targetiraju njega? Što ti je Boško baš srednji prst? Bukvalno se namestilo. Okej, okay. Dobro. Ja tu da pitam, tu mi ništa nije. Pa ne znam, tu mi je sumnjivo. Jer on isto, brate, priča tu sve vreme. Sumnjivo. A nemo ga napišu Boško Čačanin. E, uvredili su i njega, to je Ana Brnabić ga je uvredila. E, da, ona potencijala... Nazvala ga je nežni Boško ili tako nešto. A to je sad tako fora kao deo malo gejma. Ona potencijala deo derpe, da. A, jeste, to još pre bilo. Nemoj da brineš ni ništa, Boško je zapamćen. Targetiran je Boško davno. Ali, čekaj, ali odnosu na ove targete... neko počeo da kao sumnju to, jer ona to imala insinuacije, ali ja zaista ne verujem da je to primilo narodu. Pa pazi, mislim, ako ti imaš ono ljude koji su u fazonu, a čim je ovaj ovoliko protiv kao homoseksualaca, sumnjiv je, kao, znaš, možda ima nešto što potiskuje, znaš. Plus, ako oni to ponavljaju. Ispiraju, nije isključeno da će jedan deo ljudi da poveruju u to. Jer dosta ljudi ima taj stav. Ja mislim da bi bukvalno kad bi sad ponavljali za mene da sam ja ono transgender, da sam bila muškarac do svoje 15. godine i to ponavljali svaki dan, iako vi mene ovdje gledate. Ti bi poverovala. I ja bi na kraju poverovala. Zvala se Jezdimir. A kako ne poveruješ, kako Jezdimire onda ne poveruješ u to da je Vučić do jaja? Jer i to ponavljaju. Pa ponavljaju, druže, ali ponavljaju on razne neke stvari pa ga provalim, jebi ga, a ovo je... Ne, to je brute force se zove, brute force, mm-hmm. Samo ti, mi gameri to znamo što jeste, znači. Jeste, da. Znači ti... Objasni me, molim te. Pa to je, nema nikakve logike u smislu kao da ti tražiš neke sada, možda bismo mogli ovako, možda bismo mogli onako. Da, nema logike, ali radi. Nego samo iz svih oružja koje samo zasipaj brutalno. Izrokaš ono maksimalno. To može bude moto SNS, nema logike, ali radi. Brute force. Ja sam sad pomislila dok si ovo pričao. Znaš onu scenu u Matrixu kad probiju one mašine u Zion, i samo krene ono da, sa svih strana, ona jedan čovjek jest, tako on ih delo. Brani. Ali ne uspeva zato što njih previše. I sad mi je ovo baš tužno. A to smo mi smo ovaj jedan čovjek koji brani. Gledajte News Podcast, loše prepričavamo scene iz filmova. Što sam loše prepričavamo?
pričala, pa sve sam tačno rekla. Ne znam što nisam uspela da se setim te scene, ali dobro. To je ovaj deo koji nisi gledao, verovatno. Ne. Ti si gledao samo prvi deo. Ne, ja gledao sam sva tri, ali... Čekaj, nisi gledao Matrix 3 dela? Drugi sam gledao, za treći nisam siguran. Niko nije gledao drugi i treći del, nemoj da... Što? To je kao Kum 3, to niko ne gleda. Nije to. Ljudi, ali to je... Bo, čekajte, ljudi, ne možemo to da tako kažemo. Samo prvi deo Matrixa se priznaje, ljudi. Ali to je priča koja je kao, ono, celina. Ljudi, da, meni je prvi deo cjelina i to je to. Pomešali smo podcast i popcast, ali da. Okay. Vratit ćemo se. Ajmo sada do malo akcionih scena na ulicama grada Beograda. Da gradimo malo Čikaga. Kult ličnosti Vučićevog kuma. Vrele gume. Molim vas da izgradimo kult ličnosti McLarena. Kum ličnosti. Kum ličnosti. Jel ta vest na kraju nije završila u nekim ovim tabloidima? Nije. Malo je bilo u fazonu. Dobro, svaki dan je neka saobraćajka. Viš to danas sport dan, nešto, nema ništa od vesti. Ne treba osuđivati ljude koji imaju mnogo para. Prvo da vas pitam nešto. Koliko taj auto je? On stvarno mnogo skup. E, znaš šta, istraživali smo malo i to je sada pitanje. Zašto taj auto se ne proizvodi već neko vreme? Znaš, oni su ga napravili u ograničenoj seriji od 2500 primjeraka još pre desetak godina. Tako nešto. I sad ti da bi došao do toga auto, moraš da ga kupiš od nekog kolekcionara koji ga je... Pa to znači da je još skuplje. Od neke babi iz Nemačke koja... I dalje je dosta skuplje. Koja ga je vozila do pijaci nazad. Da, moguće da si u pravu, moguće da je još skuplje. Znači, tad kad se proizvodio imao je neku cenu, a sad cena sad, oni taj auto posmatraju kao NFT fazon, yes. Znaš. Znači, cena mu raste. Ali ovom konkretno ne raste, jer ga je baš slupao. E, ovaj sad, maš, neko će da kaže, ej, pa ovo je vozio Vučićev kum, on vredi još više yes, sada. Da. E, nema prednji branik i pola haube, pa, baš neko... da će više para. A kako se zakucao? Rekao neko da, mislim, šta se desilo? On je ispoštovao prednost. Izleteo je iz bočne ulice da. U ovaj bulevar, tamo valjda oni koji ide od... I udario u neku korsu baš. Da, nije imao prednost, imao je stop. Ne zna se, i dalje se ne zna da li je bio pod uticajem nečega dok je vozio, ono driving under the influence, što kažu Amerikanci. Dobro. Pod uticajem adrenalina je bio. Pod uticajem bahatosti, možda i to. E, može. Taj auto je teško kontrolisati, ja mislim da mi to ne bismo umeli da vozimo. Za taj auto ti moraš stvarno, mislim, trebalo bi da odeš u neku pripremu. Da ideš pripremu. Na obuku. Kakav je to auto? Neki kao sportski, brzi? To ti kao superkar se zovu. Yes. Superkar to... i fore je razlika. Oćeš ti? Ne. Ti koji kaži, što sam vozač. Imaš, sve ti je malo drugačije nego na ovim kolima. Znači, gas je mnogo osjetljiviji, sve je mnogo hiper u odnosu na obična kola. On jeste street legal, znači ti možeš da ga... Viktore, priča jezikom... Street legal. Znači, nije formula, smeš da ga voziš po ulicama. Yes. Formulu ne bismo da voziš po ulicama. Formula nije street legal. Znači, ako kupiš formulu, ne smeš da je voziš. Okay. I poželjno je da odeš na neku od ovih staza formula, i ne formula, nego tih kao staza što idu u krug, da ti neko pokaže kako se vozi. Jeste, kod Alviroveća, na primjer. Stigli smo paraliju za sat vremena. Ljudi, što, i gleda da su te mini hidroelektrane baš je... isplati. Ali čekaj, ali izvini, nisam ja, to bi imalo smisla da je on auto kupio dva dana ranije i kao prvi put se u njega i auto polete. On ga, ja mislim, neko vreme vozi, valjde je savladao, valjde naučio kako auto ide. Jeste, ali da, možda je to kao ili bio pod uticajem nečega ili je bio pod uticajem nekoga. Možda je vozio nekog i onda je hteo malo, znaš, da se ono... Pokaže. Vidi kako nestajem na stop. Pazi kako razvija do stotke. Da. Ali zar nije na tom automobilu već dovoljno kao kako se vrata otvaraju ovako? Uop, a, nemoj da ovako znaš, da, ima! Ovako se otvaraju da, vrata pa i to je već dovoljno fascinantno. To su milijarderske kola. Mm. Not like this. Tako je. Da, ne otvaraju se ovako kao naš smrtnik. Zvonja koji sluši, Viktor sada matara rukama. Da. Da li taj auto ima nitro? Šta je to? Pa ne znam sad. To je dodatak već. Jeste, da, mislim... Nemojte pa da dobro, se pokućite tim frazima, objasnite mi što to znači. Nitro ti je... Da si gledala Fast and Furious. Da, ne gledala, brate, nije gledala ništa. A ne vređaš ovog što nije pogledao Matrix do kraja? A mene što nisam gledala mrtvi Fast and Furious, ono... To je režirao Bergman, ne znam. Jao, Bergmane! Nitro ti je nešto na kolima što imaš kao... Čuj, mene sad objašnjam kao... Lik nije se u kolima. Lik nije se napred u kolima u životu. Nitro ti je kao neko dodatno ubrzanje koje možeš da gruneš jednom, kao imaš neku dodatnu kao količinu pumpu. Nekog posebnog goriva koje kao kad uključiš taj nitro, on te još ubrza. Ono kao onaj krug dodatno. Što ono izbije kao vatrica. To.
to. E, sad ne znam, ne znam da li je Nikola to imao na kolima. Pa što ovi, da nema, brate. Ako... Ali ako ima ovolike pare, ja bih kupio i tu dodatnu opremu. Ali taj se nitro, ako postoji, ne uključuje iz sporedne ulice kada se uključuje neki bulevar. Mislim da to postoji neki, neko pravilo kada se uključuje. A dobro, šta ćeš, sve ulice su tvoje, tako da i možeš da ideš kako hoćeš kad imaš takva kola. A ja mislim da je to bio fazon, da je on mislio kao ja imam prednost sigurno jer ja sam... Jer ja vozim ova kola. Ja vozim ova čak kola. Čak ako nema prednost, toliko sam brz da ću da proletim pre nego što korsa naiđe. A i mogu... čak i ako se slupam, znači ima policija da, je na moje da strani. Da, da ima da prođem kroz korsu i neće ni da primeti da sam prošao kroz... Aj, imam jedno pitanje. Šta, čime mora da se bavi čovjek, sem što je kum, čime mora da se bavi čovjek koji ima par kripto, da kupi kriptovalute. McLaren? Znaš šta, kriptovalute, ali, NFT. Nismo ti rekli za cenu, koliko sam shvatio, najjeftiniji model je 300.000 evra, pa to da. Može da ide do milijona. Pa kao konzervativna procena, izvini, su, što je bila po medijima, to je kao 300.000 evra. Ali to je ako je uzeo neki baš bez veze. Ono. I bez dodatne opreme. Ono, kao, bez, bez nitra. Bez patosnice i nitra. patosnice. bez jelkice. Dobro, znači 300.000. 300.000, da. I sad se ti pitaš logično, dakle, tom čoveku ti, a ti nemaš za kredit, moraš da ideš u... U Dubaj. Dubaj. u Dubaj. I taj čovek... Taj čovjek se bavio nečim sličnim kriptovalutama, a to su mini hidroelektrane. Yes. Znači, to ti je slično jer neki, troši dosta struje. Ali ima beš i neke veze s nekim malim aerodromom i nekom farmaceutskom... E pa to ne to znam, ne znam, ali da, možda. Da, što da znamo ne? Za ovu energiju, znači, ali vidiš, on je sav energičan lik, koristi ovaj auto koji je to ono, kao sav nešto... Ono, brzi i energičan i posao mu je takav. Znači, on radi sa malim hidroelektranama. On je adrenalin junkie, u stvari, mučenik, šta će, pa sve je to ako... I euro junkie. I euro junkie. I mi se sad zezamo ovde, ali ovo su zaista jako skupa kola, on živi u nekoj jako skupoj kući, to sam isto video. Znači, i on je samo jedan od ko zna koliko ljudi koji su se... Jeste, da. Ko zna koliko kumova. Ko zna ko za koliko njih mi ne znamo uopšte da postoje. Zato što paze. Pa se sećate kad je bila priča o Kokezi, kad se samo, kad je on bio u nemilosti režima, kad je samo o njemu krenula se priča o nekim desetinama miliona... Pomenuto je 600 miliona evra, znači samo za Kokezu. I to je, ljudi, neverovatno koliko je ova zemlja bogata. Jeste, zapravo, ima mi para, ne znamo. Da. Pa gde su nam te pare onda? Pa sve ih je manje i manje. Da. Što mi nismo ja malo bogati? Ja ću da citiram našeg drugara Tibora Jonu, koji je lepo napisao, tu su pare, samo nisu kod tebe. Pare su svuda oko tebe. Kako niko tih jako bogatih ljudi ne prati ovaj podcast da nam uplati neke pare? Ono? Ma pa čuti, da, mislim... ma nećemo se nikad oprati ako nam neko od njih uplati nešto. Samo da nas... legne uplata. Ali, ali ako ti legne od Nikole Petrović, uvijek može da se vadiš da to neki ima milion u Srbiji. Pera Perić. Pa, jeste, dosta generičko ime onako. Mm. Jeste, uvijek može da se vadiš. Ali znaš šta, mislim, on je morao čovjek da uskladi ono imovinu, znači ne možeš da imaš neku besnu kuću ili stan i da imaš fiću. Znaš, moraš da kupiš i skup auto onda. A možda ima i fiću. Možda ima i fiću, ali koji on vozi ono od stana do ali ovog... Ali fić ima nitro. A znate što mi je još čudno? Kako je moguće da jedan tako skroman čovek kao poput što je Vučić... Da? Može da se, da se druži sa ljudima koji su njegova apsolutna suprotnost. E, pa ja mislim da će ga to na kraju i srušiti. Jer on, neko tu mora da laže. Ali, mislim. Izvini, oni su baš velika suprotnost. Ne znam da li ste videli one slike. Nikola Petrović je 5. oktobra bio na ulici. On je rušio slobu. Vučić sada nije bio na ulici. Dakle, i vidi gde su sad. Oni su našli samo zajednički neki ovaj interes. Znači, kumstvo. Znači, da. On je isto iz bivše vlasti. Samo se prelio. On je onaj bivši, ne, da. Ne znam da li ima veze sa bivšom vlašću, ali bio je na ulici, kao bio je sa nama na ulici, ono. I Dragan je Vučićević imao na stara fotografija. Jest, majica otpora. Jeste. Da. Pa oni su samo gledali gde može da se nešto malo učari i sa konačno su našli ljudi. Pa ovi ga ne učariše navodno svaka, malo. Svakako bolje živi nego vreme pa slobe. Pa dobro, znaš šta, ja mislim da dosta njih ovo je bilo u fazonu kao okej, okay, kao super ovo ideali politika i napravimo Srbiju opet velikom i super zemljom, ali su videli da to nešto ne funkcioniše i kao u fazonu, okej, okay, ajde kad sam ovde makar sebe da obezbedim. Jedan život, ajde da ga provedemo dobrim kolima. Ali ljudi, to su mnogo, mislim, oni, vi shvatate da oni sve i da hoće ne mogu za života da potroše te pare. Ali to je to upravo, ljudi nije tačno. Znaju da je on Vučićev kum, on se pojavljuje i po medijima, nije on neki lik za koga niko ne zna kako izgleda. Tako ga potpisuju. Zašto on toliko upadljivo dobra kola vozi? Zar nije bilo pametnije? Pa baš ga briga. Ne, on može da vozi, verovatno bi to sve prošlo kao
kao neprimećeno samo da se nije slupao. Samo je napravio ali taj incident. Ali da ga vidiš na ulici, da ga prepoznaš i da ulazi u ta kola, ti bi rekao, je ljudi, znate koga sam juče video. A to si ga ti video i da, kome ćeš da kažeš? Je li on proleti pored tebe u koli mi ne vidiš ko je? Ne znam mnogo ljudi njega, realno. Mislim, onako sav je, kako se zove generički, tako malo izgleda generički, onako lik. Pa i sad su probali da ga zaštite i kao ovo ne bi ni izašlo u javnost samo da se neko nije dokopao od da ovih izdajničkih medija. Tajkunski mediji, da. Nova RS je zasrala zapravo. Mi sad onda tajkunski podcasteri. A mi sad širimo to, ali mi imamo to neki samo komentarišemo. Ograničeni rič, znaš, ja ne znam ko ovo gleda iz naš nekih... rič nije ograničen, naš rič može da bude, on ne boje granice. Kao sam. Svi imaju internet. Ako e, da, svi ali... ovo gledaju, šeruju, saznaće. Jeste, ali ako neko zna stvarno koliko košta konkretno ovaj njegov McLaren, neka nam pišu u komentaru. A koja je razlika da li 500.000 ili 600.000? Realno, koliko god da košta preskupio. I to je tačno negde, ali čisto me zanima. Ovo će njima biti kraj, ljudi. Kada narod sazna koliko oni imaju para, a narod nema, oni će biti ljubomorni narod i bit će u fazonu, ej bre, čekaj, ti sve vreme me lažeš ovde da voziš Škodu, a zapravo voziš McLaren. Ali sve vreme se to malo po malo otkriva. E pa malo po malo. I svi ćute. Ali će da se otkrije jednom sve u istom trenutku. Idemo ka tome. Ovo priča sad Matrix. ja bih voljela, da, mislim. Da, ovo vraćamo se na Matrix. Jeste, ali na prvi deo jedini koji valja. Naravno. Ja bih to stvarno iskreno voljela, ali nekako mislim da se to ne dešava. Mi, kao onaj čovjek što puca, mi moramo da nastavimo da pucamo. I to figurativno je pričamo, tako. Figurativno, pucamo od ono snage da. I da. Želje za boljem sutra. Ti si uvela pucanje, Matrix, vraćam se na Matrix. Da, ali ja kažem, ja pucam od Elana, a ne pucam na... Dobro, odlično si se izvukla, dobro. Okay. Na sudu si totalno bezbedno. Ja mislim da je to šansa da se ovaj režim konačno uruši, a to je da ljudi su ljubomorni kad vide takve stvari. Ali zato je važno da saznaju ljudi saznaju to, jer da. Ako ovo samo Nova RS priča tome, mada dobro je što i ti Šolakovi mediji, što kaže premijerka, što ipak imaju sve veći uticaj, sve više čitaju i portale i novine, prati, tako ljude, da nije to kao pre 4-5 godine kad nisimo malo na ništa. Tako da i naš podcast i 24 minute i razne slične emisije, mislim da mogu da pomogu da barem neki ljudi koji to inače ne bi pratili saznaju da kažu je bre, ovi lik stvarno ima kola, da, pola miliona da. Evra. Pritom, dobro, čekaj, evo imaš ga da načelnika sa onom viletinom tamo. To je to, malo po malo, to isto nije smjelo da se sazna. Ali saznalo se i to na Bežani ide na Tošinom bunaru, saznalo se i ovo za Trst i šta zesno? Ništa. Ne, grešiš. Znači, Šapić, to se kuva. Šapić je sad ćao. Znači, on njemu neće dati duđe u ovaj pokret. Mm. Šapić se toliko izblamirao, znači, evo sad, kad smo ga pomenuli, ima novi blam. Šapić je potrebno, drugari, kad se nalazimo za ovaj novi pokret, ono, sin nema odgovora. Ne, neće ga primiti. Izbacit će ga iz Viber grupe. I ovaj kum je ćao isto, ne može duđe u pokret. Ne znam, nema kola, ne može dođe do pokreta. Što su bezobrazniji, očigledno vidiš koji Brnabić kao što je bila na početku tuc muc, pa sad vidi kako je tu nam snima prelistavanje štampe sama sa sobom. Ali... Kažemo Brnabićka, ljudi. Kako se kaže? Brnabić. Ja sam mislim kažeš Brnaba. Okay. Šta sam ja rekla? Brnabićka. Ana Brnabić, premijerka Ana pa Brnabić. Pa da se ti ne zalažeš za to. Čekaj, to je nepravilno. Brnabićka i Brnabićeva. Dakle, ne nije ona vlasništvo oca znači. Ili koga god. Dobro, znači Brnabić. Ana Brnabić. Nego SNS-a. Trebate, ja učim tome. Ne, objasni mi, molim. Treba, ja je u tampon zanuti objasnim. Najviše volim da mi ti objasniš kako treba da govorim u podcastu. Ako je neko feminista ovde, to je Dražić. Tako je. Evo me. Dakle, Ana Brnabić, šta je radila? Ana Brnabić je tu smucala na početku, pa vidi sad kako je bahat i bezobrazna ali, i kako je sve luđe i luđe. Ali je skromna, znači nema kola, nema... Polako, za sad da mi saznamo. To kad se otkrije. Odakle ti to da nema kola? Pa ne, hoću da kažem, mi ne znam. Ali čekaj, ja sam je vidio u prevozu. Čekaj bre, ali bez karte. Ona, ne moramo da pričamo o njenom automobilu. Nemam kartu izvinjenja. Stanite samo trenutak. Znate da su se, pisali bre za renoviranje one kuće Jovankine, ona se preselila u tu vilu. To nije njeno, znači, to je državno. Kao na Vučićeva tabla, to je skupa, ali to nije moje. A ma čije su pare koje su uložili u renoviranje te vile, da to, ja pitam? To mora da se, na primjer, to je bila velika greška što je uradila i to vjerovatno i ona će isto morati da nekako to je kao skromnije malo se ponaša. To je kao bela kuća, a mi imamo mnogo belih kuća. Mi imamo i za Tomu Nikolića belu kuću i za Anu Brnabić i za razne funkcionere imamo bele kuće. Koliko su beš uložili u renoviranje te kuće? Ne znam. Po nekoliko kuća? Da. Dosta. 70 miliona evra. Da, mi da pokrenemo glasinu.
Pa krećemo glasinu. Čuo sam juče, neće da, rekao mi taksista. Znate koliko košta odelo koje nosi Ana Brnabić? 1.000.000 evra. Hoćemo tako samo da lupamo. Pa što da ne, pa verovatno je blizu istini. To je dijamantsko odelo. Ja, da, verovatno nećemo mnogo da pogrešim. Što sam ja skromna, ja bi čak i ulaganju, ja sam mislila 100.000 evra, da kažem, za renoviranje vile. Uf, ne, bilo je nešto par miliona. Da, da, sa 100.000 ti ne možeš ništa da uradiš. Ja može, brate. A to ti nije ono laminat, to su ti, znaš, koji radovi. A ti, piči ili Save tu bar, evo, da kupiš polovni laminat. Pa jeste, ne. Polovni laminat? Da, da. Pa mislim ono kao, ne ti objašnjavaš. Ostaci od laminata. Ja sam joj dao kontakt. Aha, da, okay. Da. Imam svog to... dilera za laminat. Pa imao sam u nekom to je, to su ostaci od Brnabinog špajza. E pa moguće. Njenog podruma fazan. Ali onog tamo van kuće. Svi ti, znaš, kao kad se vide, kad isplivaju neke, na primjer, kako se sećate, isplivala Babićeva ona Tompus da puši, pored Ace Lukasa. Tako zvana Tompus afera. Tompus afera. To je no-no, veliki no-no. Ništa ne sme da se sazna. I ovo da je letovo na... Jeste, da. Gde beše? Na Brionima. Paklenim otocima. Da, Brioni, da. Brioni, paklenjaci i tako to. To isto ništa ne sme da se sazna, zato što ti moraš da održavaš stalno imidž nekog skromnog političara. Najgore moguće što naš narod vidi, to je bahati političar. Jeste, ti nemaš, kako gledaš te Instagram naloge političara, nemaš ti to slike sa Maldiva, ne, iz Španije? Ne, nikako, to je nikako. Vučić, ono, pijem eventualno vino i da, radim laptop. Koje sam sam platio. Da, pa jeste, sećate koliko ih je grdio? U jednom momentu su neke funkcionerke Srpske napredne stranke krenule da šetaju s nekim užasno skupim torbicama. To ti kažem. Jeste, i cipelama. Da, pa to će da ih sruši, ljudi. Mi na Instagramu nego oni. Mada, znaš šta, nema, nije on prava mnogo da nešto njima prebacuje za torbe. Brate, lik jede Haribo bombone. Znaš ti koliko košti u Haribo bombone? Čoveka poveća rata za kredit. Bukvalno najskuplje gumene bombone. Da, ne, on je, inače, ne znam da si razumete, on baš voli gumene bombone. Jeste, da, ne, najveći stručnik ovde poznavalac. Za metal i za gumene bombone. Jeste. Prva stvar koju im neće oprostiti, jedna je uskoro... poskupljenje kredita, druga stvar poskupljenje Haribo bombona. Za metal, za ove gumene bombone i još malo pa za Euribor. Okay. Sve je to trojstvo koje se neće oprostiti. E, šta je Šapić ovog puta uradio? E, da, Šapke. Jao. Šapke uvijek nekako mi, izvini, malo mi tužno kad moram da pričam o njemu, jer svaki put kad pričam o njemu je neki blam. Ali nevjerojatno je koliko on, gleda sam baš, on je okačio, onako vrlo ponosno okačio i to je meni kod njega jako smešno što on i kad se izlupeta, on to okačio. Moj odgovor na pitanje o tome i tome je kao link ka YouTube-u i fazonu, jel ti stvarno ovo šeruješ? Pokido sam ovo. Pa to, ja da nekad ispadnem glup, ne bih fazonu, drugari, vidite šta sam nalupetao. Like, subscribe. On je pričao nekih 7-8 minuta i on je tu rekao neke stvari koje jesu tačne, ali koliko on ne ume da se zaustavi, koliko on ne ume da objasni do kraja. Znači, on je bilo pitanje o tome šta se dešava sa Romima i kako će grad da pomogne i bile ova tragedije u naselju. I onda je on tu krenuo da priča neke stvari koje tu i jesu tačne, ali to kako je država pokušavala grad još i ranije da pomogne i kako je tu bilo mnogih problema. I onda ima on to, stalno tu ima tu priču, kad god ga nešto pitaju što ne zna šta će da kaže, on pita novinara, kako biste vi to rešili? To, ne znam, ste provalili, stalno to pitanje. Da, zanimljiva strategija. Ali on je tu upao u takvo opšte mesto, takve najbrutalnije rasističke generalizacije. Dakle, on je rekao, ti ljudi ne žele da žive u stanovima. Ne umeju da žive bolje. Oni žele da žive u kartonskim naseljima. Oni, kad im date stanove, oni skinu prozore, prodaju, unište stanove. Počupaju kablove, da. Oni prose, njihova deca ne idu u školu. Ni ne žele da rade, da. Ne ume lepo da se izrazi, ja mislim. Pa ne ume. A iako je dosta naučio da se izražava, izgleda da mu ovaj uopšte ne dopire do mozga. Kako mu pada na pamet da tako nešto kaže? Pa zato što... Zato što je celog života tako mislio i tako govorio i sad kao ne vidi problem da samo kaže ono što misli. Da, da. To je to. Nije on nikad bio neki suptilan i prefinjeli. A ima i taj moment kao, aj sad da se ne lažemo, svi to znamo, mislim sad od prilike. A on računa da mnogi ljudi tako misle. Računa da mnogi ljudi tako misle i upozonuje ovo je siguran glas. Tako da ništa, on tu ne vidi da je rekao problematično. Da, koliko ima Roma, koliko od prilike ima ovih... Jasna računica. Da, ja kako sam videla da neke romske organizacije su se odmah okupile i bio je neki protest. Pa jesu, ja, poverenica za ravnopravnost se oglasila i ove neko udruženje. A neće tu biti nikakve podrške od strane narode, znaš, zato što dosta naroda stvarno tako i misli, kao da svi Romi obožavaju da žive
tako, mislim, niko ne voli da živi tako, to je... Ne, bilo je priča da jeste bilo nekih slučajeva, to što on kaže da se desilo, ali ne možeš kažeš oni kao narod to tako nego. Da su pa ne, ali tako, da. Čak ni ljudi koji žive tako ne vole da žive tako, znači to je neki, to je na kraju krajeva, to je kriminal, mislim, ajde da se ne lažemo, kriminal da neko drži tu situaciju takvom kakva jeste. I kao ti ne možeš da se izvučeš iz toga, kao iz, baš obožavaš da živiš u karton naselju. Ti ako bi probao sutra nešto da uradiš, ti si ćao. I generalno, ja sam prošle nedelje kad je bio ovaj osmomartovski marš, jedna od govornice bila predsednica neke romske organizacije, ženske, i statistički podaci koje ona iznela vezano za... to njihovo zaposlenje, mogućnost u kojim sferama da mogu da se zaposle, da za drugi apsolutno nemaju šanse zato što ih diskriminišu. I ljudski vek. Ljudski vek. Da ne pričamo o ugovorenim brakovima ili brakovima ne znam nija koje. Znači, to je katastrofa. Meni se krv sledilo žilama, majkima. I onda, nakon svega toga što čuješ, ti slušaš ovu budalu, mislim, koja kaže ali, oni vole da žive. Ali ta bahatost, kako priča, oni kaže njihova deca ne idu u školu i ova novinarka kaže, a vidiš da je novinarka neka koja nije tu došla da ga preslišava, ne znam odakle, vidiš da pokušava da ima neka normalna pitanja, ona kaže, pa oni kažu da to nije baš tako, a on na to kaže, pa evo mogu ja kažem da sam visok 2.05, a vi vidite da nisam. Kao u fazonu oni lažu. Pa da, ali da. On je rekao opet... da niko tu ne ide u školu. Da. Znaš, ono tako pospešuje te stereotipe, a onda ti malo polje pomisliš pa kažeš, okej, a čekaj, desi ti video neku Romkinju ili Roma da je na nekoj poziciji, a da nije džubretar, čistačica, kao sanitetski, onaj sanitarni neki, jer ih samo tu zapošljavaju. Ne znam ko je pomenula, da li ona... Da bukvalno kao ako se prijaviš za posao i ako prođeš u neki dalji krug, ako odeš na razgovor za posao, onda te odjebu zato što vide da je Romkinja. Da, pa dobro, on definitivno, mislim, računa ovde na neki stav koji generalno preovlađuje ovde o romskoj populaciji, pa, a to mislim... je da je nama kao društvu nekako lakše da ne mislimo o tome i onda nam je lakše da kažemo... Ma to je jednostavno tako. Oni ne idu u školu, oni vole da žive tako. To je način života, znaš, to je kao kulturološki tako, što smo navikli da tako razmišljamo da bi nama bilo lakše. Tako je, ako prihvatiš stav da prosto nisu svi isti, kao da ne možeš da praviš tu generalizaciju, onda je to kao vredno truda i cimanja da se tu njima pomogne što više i da se ono... integracija radi konstantno, a to je onda veliko cimanje. Ovako samo kažeš, ma oni su tako ma, prosto mogu i da nastavim, da kaže, ne zanima te ništa. Oni vole da žive u kartonskom naselju, za razliku od mene koje volim da nadograđujem i da još nadograđujem i još nadograđujem i da nestajem nikada. Mogu je tu lepo da nastavi. Nego, bilo mi je zanimljivo, spomenuli ste Vučića kod Marića, ti si rekao da je kritikovao nešto Marića, to jeste, da. Nismo se na to vratili, meni je samo, nisam gledao celo gostovanje, sam naletao na jedan jako zanimljiv podatak da Vučić priča o tome kako i dalje ne žive svi baš najbolje, ali da se ne lažemo, mnogo, mnogo svi bolje živimo i to, plate su mnogo skočili. Onda je rekao podatak, koji to je bio nevratan, onako small talk njega i Marića, kako sad ranije ljudi su išli eventualno na jedan odmor ako uspaju, danas ljudi idu na po 10, 12, što većih, što manjih odmora. I Marić koji ne trpi nego nastavi, ma da, ceo Beograd prazan, svi na Maldivima, Sejšelima, Bahamama i kao, pomisliš, šta priča? Kom su oni društvo, ljudi? Pa ne, a mislim, ako računaju da kao, ne znam, odem, ne znam, na vikend ono, do Brusa da posjetim majku ili ako odemo do Milanovca, do njenih. A majka ti nije na Bahamama? Da, ne znam da li to računaju u odmori, jer jedino tako imamo ono, 12 odmora godišnje. Možda su bile neke ponude, neki popusti ovih agencija sada, pa su svi otišli na Maldive, ja to nisam ispratio to. Pa, brate, ja vidim ako... malo pa prazan grad. Pa ne, ali čekaj, ako imaš, ako se družiš sa ljudima, a lupan kum ti vozi McLarena, zamisli da ti prijatelji letuju, mislim, da, da ne letuju buljaricama. Ali nevjerojatno što Vučić dva dana nakon toga odlazi u Bujanovac, gde stvarno na licu mesta ljudi, gledao sam neke snimke. Ne žive dobro. Mi smo i bili tamo pa smo i videli kako neki ljudi tamo žive, ali ljudi njemu prilazi, traže neke takve stvari da on ima pomogne oko nekih vrlo konkretnih stvari. To je ali vrlo tako onako basic elementarne stvari. Vrlo basic, da, žena traži da je pomogne, ne može dobije rešenje o invalidskoj penziji, išla je nekoliko puta na komisiju. Vrlo takve žena nivici suza mu to priča, a on pre toga mrtav ladan priča ono, na televiziji kako ljudi ono, idu na Bahame i kako letaju ono, 10 puta, idu na more i slično. Meni je bilo zanimljivo to kad si drago me si pomenuo, pošto sam ja gledala
pričala malo tu turneju koja je kao krenula dalje, to sad izborna, predizborna. To je možda promocija novog pokreta. Promocija, to je kampanja. Promocija novog albuma. Jeste, bio je, da, Bujanovac, Franje, Vladičin Han. I bre, Bosilegrad. Mm. U Bosilegradu, naravno, Zaharijev je istorijski trenutak za Bosilegrad, zato što nikad nije nijedan predsednik došao. Ma to je rekao i prošli put kad je došao Vučić. Moguće, ali ovog puta je full support. I meni je ono što mi je zaparalo uši u svakom, znači, gde god da je bio, da u Bujanovcu je obećavao da se škola završava, izvinjavao se što se neko pobunio zbog neregularnih tendera i tako dalje, onda bi u fazonu, ma puste, vidite budale, mi ćemo sve to da sredimo. Ali mi je hit bilo kad je u Vranju sa Batom Gašićem priča kako je otvorena neka vatrogasna mala stanica i kao stvarno nor lepo izgleda novo, čisto sve, i kreće da se presišava da li će neki helikopter da dođe, bla bla bla, i onda je jednom trenutku izgovara, mi ćemo da budemo uskoro vele sila u gašenju požara. I ja sam dva put vratila da vidim da li sam dobro čula. El se zna na što se odnosi kao u Vranju vele sila ili samo sam to čula, vele sila za gašenje požara. A kako se meri ono sila u gašenju požara? Da. U smislu, jel ima neka rang lista globalna? U svakom mestu, ako bude dobra stanica, onda smo kao velesila. Full. Ali, znaš, ono kao od obećanja za to veće plate i penzije do toga da ćemo biti vele sila u gašenju požara, ja ne znam kome znači to da budemo... To nije slogan za Srbiju, znaš, kao dobrodošli Srbiju, vele sila u gašenju požara. Dobro, ima zemlju dosta... Zemlju gašenja požara. Da, ima dosta konkretan cilj. Neka smo bili zemlja košarke, sad smo zemlja gašenja požara. To znači... Koji sami zapalimo, by the way. Da, to me malo plaši. Kao će biti nekih požara. Mi očekujemo neke nove požare. Da. Jel se spremamo za nešto? A šta je Marića nešto isprozivao? Reći ću za Marića, samo da kažem ovo za Bosilegrad. Meni je najveći utisak tu ostavila jedna jako ružna priča, to je da on koji sve vreme priča kako ide on u narod da razgovara sa narodom, da razgovara sa ljudima i ne znam šta. I onda dve žene koje su krenule da dođu u Bosilegrad na taj skup, da mu predaju neko pismo, opet sa nekim problemom koji imaju lično i koji ne mogu da reše sa ne znam kojim državnim organima i šta se dešava. I policija koja prvo presretne te dve žene i kao oduzme im pismo i ne znam šta, i posle toga sele su valjda u neku kafanu u Bosilegradu, čini mi se, gde su ih neki ljudi u civilu startovali, bili u fazonu kao ko ste vi, šta radite, ispitivali ih tu i tražili su im ne znam šta su hteli da im oduzmu, mislim, mobilne telefone, da bi žene rekle, jel imate vi nalog, ko ste vi uopšte, i kao nisu htele da daju mobilne telefone bez naloga. Ovi tu, znaš, neki likovi, kao što on uvek ima takve neke likove u civilu za koje ne znaš ni ko su ni šta su, ima koji ima tretiraju ljude okolo. Mm. Ono će priča sa narodom, ali ne baš narodom, nego selektovanim narodom. Jeste, sa određenim narodom hoće da priča koji neće pa, da kao što pravi taj pokret gluposti. Neće moći svi duđu nego neki, tako jeste, i ovo. Jeste, da. Nije. Ove dve neće moći duđu pokret. Da, da. Drugari, definitivno. Svi se viđemo sutra osim vas dve. Vas dve, kao možete se vratiti odakle ste došle bukvalno. Nego šta je bilo s Marićem, živ nisam. Da, kod Marića je između ostalog Vučić kritikovao Marića, odnosno program na Happy televiziji, zato što puštaju te koje kakve ludake konstantno na Happy-u da pričaju koje kakve lude stvari. A, to je zato što su previše proruski. Proruski su i često imaju i svoje observacije na to da li je Vučić potpisao nešto ili nije. Jel su tu rekli da je Vučić lizard? Ne znam šta, pa tu pričaju baš svašta. Pričali su da je on harpom ne znam šta uradio i da je ne znam kako izazvan zemljotres u Turskoj. Čekite, pa su ljudi, i Vučića povezivali sa tim nekim stvarima. Mi se treba branimo sad Happy, njihovu slobodu. Jel Happy sada kao postao utočište za ove sa Balkan Info, od kad je Balkan Info propao? Balkan Info je odnosno na ovo što se Happy pretvorio prilično bio racionalan jedan kanal na YouTube, eto tako da kažem. Da, ti i dalje pratiš Happy povremeno? Povremeno da, jer to je potpuno ludilo, znači ruska propaganda je Putin bi bio u fazonu, o ljudi, aj malo ste preterali. Ola prikočite. Ola bavi malo. Ovo je malo previše. A pritom imaš sve vreme kombinaciju tih nekih potpuno
ja ne znam kako to nazovem, te ljude iz kojih dimenzije oni dolaze, koji pričaju potpuno sumanute stvari. Jel oni imaju, to me zanima i za Pink, jel oni imaju neki casting, jer ti vidiš nekog lika koji kao da nikad nije bio na TV-u, koji je tu neki analitičar i on priča nešto, jel oni imaju neki ne, prvi krug je, razgovora, znaš, drugi krug bukvalno razgovora? Bukvalno ja mislim ti da pozoveš sad da te ne znaju i da kažeš, e, imam super priču za vas, pazite ja ovo. Ja sam publicista o vanzemaljcima. Jeste, bez da. Problema će te pozovu ono i da pričaš što god hoćeš. Pa kao i Balkan Info nekada, gde su ljudi, pa, ponestalo im je u nekom trenutku ljudi, pa je bukvalno moraš bilo ko... Moraš nekog da nađeš, jebi ga, moraš da snimaš emisiju. Mm. U, između ostalog je Vučić rekao kao da je ovaj, zadruga zlat u odnosu na ovo što se dešava na Happy-u, kao, mislim, zadruga koja je ono kao trash svoje vrste i u kojem sad se ponovo priča o nasilju nad ženama i tamo se dešava svašta. I sad kao njemu je to manje zlo od ovoga što radi... A šta mu je rekao Marić? Da li je Mitrović u fazonu kao yes? Ili je shvatio da nije ni on baš? Je li Marić klimao glavom ili je malo bio prkosan? Ne, Marić je ono, kao on to sve onako nekako kroz ono njegovo šeretski, kao on to prima, zapravo mislim da ga verovatno baš briga što ovi priča. A mene tu čudi sledeća stvar. Prošle nedelje ili pretprošle kod Zoze je kritikova RTS i način koji oni izveštavaju. On baš ne voli medije. On sad kritikuje sledeći Pink na tapetu. Mislim, sam misli dođe kod Jovan Jeremić i kritikuje kako oni izveštavaju. Jer ne znam da li možda hoće samo da stvori sliku o tome kako ga niko od medija ne štedi. Da, svi su protiv njega. Svi su, da, znači nema sad kao, jer je toliko postalo jasno. Da, ili ima savete kao, e, ovo biste mogli da unapredite malo. Ma da, ali ja više to mislim da je pro forme radi da bi se stvorila slika kako njega niko ne štedi i kako njega svi kritikuju, jer ga RTS mnogo kritikovao i za Rio Tinto su podržali. Kao u smislu, morat ćete malo da se upeglate ako želite u ovaj pokret. Ja više mislim da je to samo slika kao javnosti da ispadne kao da njega i ti mediji za koje pouzdano znamo da su... Pa kao ona priča kad je rekao da nije bio na RTS-u, ne znam, pola godine. da. Ali u večernjem terminu to od 8 do 9.15. Mene stvarno ne bi čudilo da sledeći, da na Pinku sledeći put kritikuje kod ove Vesne ili kod Jovane, da budu u fazonu šta mi vi radite, kako ni ne izveštavate lepo. Ili kod Željka, što da ne. Pa dobro, i na Pinku je ovaj Lutovac, ali ne on iz DS-a, nego on i drugi Lutovac najavio novi pokret koji je popularni u CLS-a. E, pa vidiš, na primjer, on je verovatno prošao kroz neki krug razgovora, ono, kao, kad je trebalo da nastupa u emisijama, ali se u nekom trenutku oteo kontroli, da. Nisu ga dovoljno... Ovaj... Jel nije bio od tada na Pinku? Pa ne, teško. Jovana nije, ga sigurno. Možda ga prime na Happy, ja ne znam. Nije isključeno, on je baš materijal, da ga degradiraju. Za, baš je materijal za Happy. Ali, ovaj, ne znam, ja sam baš razmišljao ome i negde kapiram da ovo Vučiću može da smeta zato što ta rusofilija i ta boleština koja se ono sa Happy-a svakog dana emituje, okej, ti si to verovatno pustio i aminovao da ide tako jer je to zaglupljivanje naroda na maks, ono, znači ne može gore, ali sad si u problemu zato što moraš da promeniš politiku i prema Kosovu i prema Rusiji i sad jebi ga, već si zatrovao ljude rusofilijom nenormalno, što kao svako istraživanje pokažeš, ono, vidiš rezultate, a sad, ovaj, sad ti smetaju ti ljudi i kao u fazonu si aj sad malo iskulirajte sa Rusijom. A čekaj, kako, jel bi mogli sad ovi da počnu da pričaju kao, ok, zadržite to Lizard i Harp i tako ali to, ali kao, o, Evropska unija. Evropska unija, dajte neki američki film pustite. Pazi, ako to krenu da rade, Independence Day, ono, Amerikanci se bore. Ako to krenu da rade, reći ćemo, evo, rekli smo vam, ono, predvideli smo. Ne bi mi iznenadilo ništa, znaš, jer njemu definitivno, ono, sad, u ovom momentu, takav program ne odgovara na bilo koje oni televizije. Oni već imaju onog jednog Amerikanca, odnosno našeg čoveka, Amerikanca našeg porekla, John Bosnić. Jeste. Tako, i on je... Ja, on je dosta živopisan jako lik. Luk. Jeste, jako, jako ovaj živopisan lik. On se proslavi u onoj emisiji koja je isto, ja mislim, onako baš hit emisija. Pre ručka, posle ručka, kako se zove? Posle ručka. Posle ručka, da. Ta emisija... Kako zvuči to nevino posle ručka? Stvarno i ona čekuješ... voditeljka deluje onako nekako normalno, kulturiška žena. Čekuješ neke pesme, neka starogradska muzika, malo neki forice. Voditeljka, da, na prvi pogled deluje, ali zapravo ona je umeđu vremenu, mislim, poludila više od svih njih. Jer kao... Pa da, ona samo deluje onako. Ne, baš prati taj razvoj, kao Breaking Bad, ono, ne, razvoj lika. Ja sam mislila se lik više proslavio svojim džuskanjem na 24/4, pošto to kad jednom vidiš, nikad ne zaboraviš. To je otkriveno nam. Mislim da ljudi ne znaju najbolje o kome pričamo, da morate malo pojasnite. Pa poslovit ćemo sliku.
sliku ovde? Pa, postoji taj lik, jedan John Bosnić, zove se. I on kao neko vreme već se javlja kao neki komentator, spoljašnje kolumne zvuči neke ima. Zvuči kao izmišljeni mi prezime. Bukvalno kako bi zamislio Srbina, Amerikanica, srpsko poreklo? Ali ja sam, ne znam, izvini, jel ti znaš, jel on ovde živi ili je na relaciji Amerika-Srbija ili gde, gde trenutno? Gde no, ne, ovdje? Nisam toliko upoznat, moram, da, moram da kažem, ali recimo da je na relaciji. Ko će da proverava sad? Recimo da živi ovdje. Da, ajde. Misliš kao nije naučio srpski toliko ne, dobro to? Ne, ne zbog toga, nego kao vidim da je on jako često na Happy i u fazonu sam da li je moguće da, ne znam, dolazi od nekog iz inostranstva kad ga, svaki put kad ga iscimaju. Jer... Pa što, pa nije to toliko teško, mislim, dođeš. Dobro, mislim da. Jer Srbije direktan lica. Ako je dokon, okej, okay, da. Ma živi, iako bre, mu plate put. Da. U svakom slučaju, on ima jako neke zapaljive stavove i malo je doneo taj američki Jerry Springer moment da hoće se pobije hoće u studiju. Hoće da se sa, fajta, da. Hoće da se pohrve sa nekim sa, sa kojim se ne, ne slaže i čak je par puta iskočio da nekoga malo, ali su ga... Da, jako onako, ga iznervirao onaj advokat, ne mogu setiti sad kako se zove, koji je baš... Isto živopisan lik. Pro, da, živopisan, da. Ali on je sve suprotno pro NATO, ono ne može podnese Rusiju. Nema niko, kako bih rekao, moderate. Moderate. A to je super, ti znači dovedeš... Kako se kaže moderate na srpskom? Umereno. Umeren, da. Nema niko umeren. Amerikanac srpskog porekla koji je protiv Amerike, protiv Zapada i onda se on zapravo posvađa sa likom koji je za NATO pa, i za Zapad. Pa živopisan lik, živopisan lik, rekli smo. Ne, da, mislim, kad ulaziš ono na, na Happy, kad uključiš program, moraš svaku logiku da ostaviš ispred i ono kao tako da gledaš prosto. U svakom slučaju našli smo... Može i to. Našli smo da je taj lik nekada davno, pre 10 godina, bio učestvovao u nekom spotu, koga beše, zaboravio sam. U nečijem spotu je bio od nekog od ovih, ajde kažemo, najvećih underground nekih hipstera, zaboravio sam ko je. I snimio je na tom mestu, koje je isto onako prilično neko underground klubsko mesto, 244, snimio je odnosno snimljanje kako igra u tom spotu. I niko ne zna kako je završio u spotu. On je samo bio, izlazi na čovjek na 24, on je hipster koji je ne, hipster je malo jača reč, pa ne znamo, samo je neobičan čovek. Koji... Neobičan je čovek. Neobičan ali... je čovek koji kada se opusti, baš se onako opusti... Pustit ćemo inserte ovde, pa nek ljudi vide. Da, malo. Znači ja mislim da sam to jednom videla i uživo i stvarno sam onako se uplašila malo, znači nije ti prijetno. Ti si ga i uživo videla. Ja sam te baš pitam da si ga nekad srela, pošto ti izlaziš dosta, mislim više od nas. To je bilo pre dosta godina, kada sam stvarno izlazila, odem na piće i vratim se. Ali da, tad kad sam ga videla, to je ono onako jedan prizor koji teško zaboraviš i ostane trauma za ceo život. Ostane ti za ceo život urezano i nije ti sve jedno da ti znači budeš blizu. Znači on ne glumi u spotu, on je on. Ne znam bre za spot, ja ti on pričam uživo kako igra. Igra, on tako ja, igra. Ja mislim pričaš o spotu, ja sam vidio spot. Ne bre, on tako ga vidiš, tako to. Baš smo dosta vremena posvetili ovom. Ja sam baš razmišljam kao nisam, nema ga među temama, ali okej. Okay. Nema veze. Nisam vero pa zanimljivo je, zanimljivo je stvarno. Ali ono što imamo među temama, a nisam ispratio šta se desilo, kaže kako Vesić slavi 8. mart. Ja, ljudi, kako Vesić slavi 8. mart? Znači, prvi ljudi ovako, da vam kažem na stvar, on, Vesić je toliko... Veske. Da, Vesić je toliko i šlifov, nekako tako tačno zna kako da priča. Znači ovako, slavi se 8. mart za njegove saradnice. I on priča ovako... U ministarstvu. Ne, izvedene su na večeru, ali... Da bi on predupredio novinara da ga pita ko će da plati tu večeru, on kaže, a večera je donacija od prijatelja našeg koji je vlasnik tog restorana. Mora da je oduševljen da, vlasnik. Da. Prijatelj ove večere tako je... Tako je, prijatelj ove večere je čovek čija je ovo večera. I onda nas ide dalje. A, ja sam pozvao i moju prijateljicu Ivanu Selakov da kao tu peva ove večere za naše, naše koleginice i poklon za sve dame, karte za Sašu Matića, iako znate da je dva puta već raspodao arenu, ali kao, eto, on je nama poklonio. Opet prijatelj. Da, sve je prijatelj. On baš znači, ima mnogo prijatelja, ljudi. Mnogo prijatelja, ali vidim, nekako super mi je što se sam i nekako izbaždario da to krene priča da uopšte niko nema... U napred ispriča, da. Saznali, to je, da li si ti saznala koji je to restoran da ga onda izbegavamo ako je to nisam, njegov prijatelj nisam, koji drži. Samo sam to na kratko videla i bio je mnogo srećan. Ali veruj mi, Maki, mi i čak i da odemo u neki restoran sigurno nećemo ući. Šanse da uđemo u te, ne. Što, ne puštaju u restorane? Ne, nego hoću kažem, mi idemo na neka normalac mesta, mislim, kafići, ja ne znam, barove. Ne... Ja u nekom momentu sam počeo da mislim da ono 90% kafića i restorana u ovom gradu drži neko iz ekipe i uopšte se više ne udubljam. Pa ne to, nego malo, malo pa čuješ kao ovaj... A, drži ovaj, da. Da, da.
Tako da stvarno ne znam baš mnogo mesta za koje mogu da garantujem kao, evo, ovo je sigurno na neko. Na kraju ćemo morati sami da otvorimo kafić. Ili da samo... Ili da uđemo u SNS. Ili da naručujemo samo hranu i to je to. Ne možemo, to je mnogo skupa, Viktor. Pa šta da kuvam? Da. Pa, znaš kako. Okay. Skuvala sam supu! Izvinite, morala sam to da kažem. To ima u temama. To je relax tema. Nema u temama. Koja je ovo rubrika? Samo se, sinulo mi je da se pohvalim. Kao u smislu pravu supu. Pravu domaću supu. Pravu domaću supu sa iskitkanom ovako piletinom, paškanac, šargarepa, perzum, sve. Ja kažem da mi treba da pokrenemo neki kulinarski podcast. Jeste, jeste. Ko zna da kuva, sem, jeli savete? Svaka epizoda pravi supu. Kao, ok, ovo već gledamo 25. put. Ne, imam još neke, ali malo stvari, ali znam. Eto. Poradit ćemo malo još na tome. Čekaj da se vratimo na ovo, molim na teme. Te. Na teme. Druženje naprednjaka na Paliluli. Šta to znači? To znači... Ne znam ove reči zajedno šta znači. Zvuči seksi. Oni se druže. Dakle, oni to je omladina neka SNS. Kako se druži omladina SNS? Pa to kao mi kad odemo... Evo, ti si ovde najmlađe ovde od svih nas. Znači, puštamo inserte ovde da ljudi vide. Ti sigurno to najbolje znaš. Znači, vi mladi volite da se okupite da igrate šah. Jeste. Apsolutno. Ja nju redovno vidim da se ovaj negde u pogradu... Mada, mora priznam da se šahuje. Ti i ja smo jedan put bili tokom dana negde u Cetinskoj, neki smo intervju davali, kad je par stolova od nas bio Galeb koji igrao šah. Au, da, sad smo ga odrukali. Tako da, mada... Je li on omladina SNS? Nije on omladina SNS, mada nije toliko ni mlad. Znači, ovi su još mlađi, ali očigledno postoji te neki trend. Ali ja priznam da nisam nikad bio u fazonu ajmo do grada na partiju šaha. Vrate, to su ono star malni neki... Ovo je šahovski klub. A u stvari nije ni to. Oni mučenici ni ne vole, ali moraju zato što voli Aleksandar Vučić. Ma, oni se potajno nadaju jednog dana da će on njih da pozove. Da odigraju partiju šaha koju oni suštinski ni ne vole. Ovi bih... A što znači, kad bi Vučić igrao kriket, oni bi igrali kriket. Absolutno. Imali bismo porast kriketaša u Srbiji. Neverovatno. Više nego jednoj nemačkoj broj kriketaša. Da, ja malo zamišljam te njihove partije šaha kao prijateljima, ne znam, sećate te scene kad Chandler i Joey sede, igraju šah i on kao povuče neku figuru, trš, ono i sad, povuče figuru, trš, posle 5 minuta, hoćemo sad da igramo stvarno. Da, pošto bili su neki kadrovi jako živopisni, da i Lav Pajkić igra šah i Nevena Đurić, i onako deluju baš jako zamišljeno. A čekaj, ti si rekao da si pročitao negde da su igrali neke video igre. Vidio sam fotografiju samo, da, drže neke one konzole. Kao, ko ne zna pravila šaha, ima i igricu. Evo, može da igra PES. Da, to mi više liči da je u duhu ono mladih nego šah. Šah pa stvarno jeste onako malo... Ono, to je šah su malo igrali, što kaže ili savjeta zbog Vučića. Okej, da je to ono, omladina pupsa, pa kao moramo da se spremimo za šah. Ovo mi neko baš ne ide uz njih. Zamislite kao da je Vučić, na primjer, sportski tip i da onda svi moraju da treniraju nešto ozbiljnije. Tebe je to najveći pakli. Meni bi stvarno, znaš ono kao treba da se dotvoriš. Ona da je u SNS-u, to bi bio trenutak kad bi napustila stranku. Znate šta, ajmo taj šah od sporta, ali moj ne da se znojim. Zamislite da je maratonec kao nešto i da sad moram da... Zamislite Siniša Mali, recimo, predsjednik. Ja bih to voleo da uzmu da vežbaju, da trče, da pocrkaju. O Bože, ne sam čovek. Okay. Mi nismo za nasilje. Nisam očekivao ovakav obrt. Pazi, ja znam tvoje potencijale, ali znam da bi pola njih pocrkalo kakvi su svi kilavi. Ja nisam u SNS-u, moram da kažem odmah. Dražiću, s kim trčiš, s kim se srećeš na tom trčanju? Jedan od brzao me, žurim na partiju šaha s jednim svojim prijateljem. Idem tu do Palilule. Da, ja imam neki gaming posle, pa... Da. Dobro, za kraj onda ovog segmenta, ja bi samo da nastavimo sagu pretnje novinarima. Prošle nedelje smo pomenuli da... Mi da nastavimo da pretimo. Ne, bre, nego ovako, priču... Ovako, radim spisak. Ja sam pretio jutro s ono... Spisak novinara kojima pretim. Priču o tome da se nekim našim kolegama dešavaju užasne pretnje, da je, jel te, Vidojković već neko vreme u nekom NN mestu, ne znam o kom. Ove nedelje smo saznali da su se nastavile pretnje Dojčinoviću posle... gostovanja u podcastu kod Miljane Nešković. Da, na Nova RS je bio podcast, ali najluđe je što sam video posle okačio da su ljudi iz SNS krenuli da obraćaju priču da time što on ukazuje na pretnje, da zapravo time on napada Vučića. A šta je rekao čovek? Rekao je da je tolika porast... Čekajte, nisam shvatio ovo, izvinimo. Znači, cena... tebi neko preti, ti kažeš ljudi prete mi...
I oni kažu... Ili kažu, aha, čim ti sad to pričaš, ti time zapravo napadaš Vučić, jer pokušavaš da stvoriš lažnu sliku da su ugrožene da. Slobode. A, bukvalno je u komentaru na lupam TikToku pisalo tebi treba jedan metak u čelo za džabe. Zato što je pričao o tome koliko je pala cena da te neko upuca, jer i sad da to ljudi hoće da rade, mali neki klinci kriminalci, hoće to da rade i za džabe. To je tržište. Zato što hoće ako, da se ako, dokažu. Bila je priča o kriminalu i tome kako, ono, kako mladi u Srbiji ulaze u kriminal. I zanimljivo, mislim, samo sam gledao početak, morat će pogledam do kraja, baš je pravio paralele kako je Srbija tu najviše liči na neku Južnu Ameriku, da recimo u nekim zapadnim društvima nije lako da ti uopšte upadneš u kriminal, koliko ti u Srbiji na svakom ćošku imaš neki kriminal, od škole do firmi, ono, da su svi negde na neki način na korak od toga da znaju nekog. Ima i serija Južni vetar. Jeste. Jeste, i upravo je priča o tome koliko i ljudski život u Srbiji nema jeste, neku da, cenu, da je nekad i u drugim zemljama ti treba da ozbiljne pare platiš za to. Da, kod treba nas to... ti kinta za hitmana ono, u nekoj da. Normalnoj zemlji, jel? A ovde kod nas, ja sam čitao neki tekst o tome gde se baš priča o tome da kao mnogo klinaca je vrbovano sad od strane ova dva klana, konkretno Škaljarskog i Kavačkog, i klinci su bukvalno u fazonu da će nekog da roknu ili da bi se dokazali to ono za džabe ili im plate neku smejuriju od para zato što ih ima toliko koji hoće da uđe u sve to da kao, znaš, čim imaš veliku ponudu, cena pada, ono, tako da I zbog toga što su pričali, onda je rekao, tebi može, ja ću to jedan metak za džabe, tako nešto. I onda, neko mu je rekao. Neko napisao u komentarima i da. To je sad naravno procesuirano, aha. Vidjet ćemo šta će se desiti. Sudo je i da jednom novinaru u Kragujevcu, Nikiću, čovek blejao ispred gajbe i mislim kao posmatrao sve vreme i ovaj izašao sa kamerom, sa telefonom da snimi. Ko? Novinar, taj iz Kragujevca. Njemu je neko bio ispred kuće. Tako je, posmatrao ga je. I ne znam šta mi je danas ne umemo lepo da objasnim. Ja ništa ne mogu da shvatim. Izvini, baš sam retarda li ono, oprosti. Izvinite, ja sam isto ne mogu ništa shvatim danas. Elem, izaš... Ja sve shvatim. Ovaj je lik upalio auto i krenuo da kao, kao sad zapali i drugi koji je tu čekao, verovatno. Znači, taj koji je bio ispred ušao u auto i krenuo da zapali. Da, i kao, ali najnormalnije kao tu ti džedži ispred zgrade. Ispred zgrade nije se on malo krio i kao video da ga ovaj posmatra i ništa. I sutradan što je najluđe ona podrška Kragujevčana novinaru, bukvalno šaka jada ispred opštine. Kao, no da, ljude baš briga. Da, kao, nema, ali to da ti sad bleje ispred gajevi, da ti gleda šta radiš, nema veze, kao, evo i ovde. Pa čekaj, on zapisao registracije. Pa snimi je ceo auto, mislim, to se može lako, ja se nadam da će se uskoro to obelodaniti, ja nisam ispatila do kraja da li se nešto desilo dalje. Nisu vozili McLaren, nisu. Da, ali eto vidiš, ovamo bleje ispred zgrade, gledate šta radi, ovamo ti pretnje i Trifun Trifunoviću, ovom iz Buke, Aleksandar Trifunoviću su izgrabali auto, da, njemu i kolegi. Da, iz Banja Luke, da. Da, iz Banja Luke, tako da... Onako, dosta uzbudljivo da, vreme pritom, baviti sa ovim. Da, pritom samo da kažemo, da, tamo u Banja, u Republici Srpskoj, jel da, to je na nivou Republike Srpske, mislim, hoće da donesu prilično drakonski zakon koji kao za cilj ima prosto da ućutka novinara, gde će da se odgovara za klevetu i šta god za, mislim, neke stvari koje su, kao mislili smo da su davna prošlost, ali sad kao ponovo hoće da uvedu ovaj... novu regulativu kako bi sprečili to malo novinara što tamo radi slobodno da pričaju i pišu šta hoće. Tako da je prilično da, zanimljivo vreme za novinara. Da, tako da mi tu ne možemo ništa novo i pametno da kažemo, ali mislim da je važno da na sve moguće načine barem širimo i te vesti, da prosto ukažemo na stvari koje se dešavaju. Pružimo podršku kolegama da izdrže da, u... Ne znam koliko ta podrška znači, ali mi više od ovog stvarno ne možemo, ali važno je da javnost barem zna da se stvari dešavaju. Da, mislim, samo se na kraju krajeva setite, ono, da ne idemo dalje od toga, ali koliko smo mi bitnih priča saznali od Krika, znači da šta bi bilo da Krik ne postoji, znači ono nešto malo malverzacija i kriminala i svih tih ono afera što smo saznali za ovih 10-11 godina, bez njih ne bismo saznali najveći deo toga. Lepo bismo živjeli jest, da nema njih. Jeste, jeste, i podržite da. Takođe i Krik, ja sam ih podržao, ja sam bio kupio njihovu majicu i super je majica. Jeste, ti su najbolji od nas. Ali mi se skupila posle prvog pranja, daj tako meni. Da kupite majicu Krik, ali broj veću. Daj njoj. Broj veću. Daj meni. Pa ti nisi, a da, tebi to onda tri broje veće, znači onda je okej. Okay.
Sad bih rekla neće da uzmem, ali zapravo želim. Ali zapravo neće hoću. Da, zapravo ako hoću. Je besplatna majica hoću. Ona. Kako, kako ne ste uspjeli od ove teme da napravite sprdnju? Ne možeš da se grebeš da majicu kupi, majicu jer ćeš time podržati krik. Okej. Okay. Nema poklanjanja. Dobro, a mogu pa kad imam dva modela. Nema poklanjanja. Ovo je bilo sve za ovo izdanje kolegijuma. Ne brinite, imamo još jedan segment, dugo očekivani ali nije news. Ne brinite, svi jako zabrinuti. Ljudi čeka, kad će sreda, kad će sreda. I znaš. Da li ima još nešto, da ima još nešto? Jeste, ima još nešto, imaćemo i video za ljude sa Patreon i sa YouTube-a. Jeste, i bit će super. Bit će samo ludilo. Da podsjetim ilustratore sve, da nas nacrtaju u nekom cool fazonu i da nam pošalju. Kao potpuno besplatno. Da bi, potpuno za džabe. I... Da bismo mi to mogli posle da zlopotrebimo. Jeste, da. I ako imate McLaren, pišete u komentarima koji model i koliko ste platili. I dajte nam da ga provozamo, valjda ga nećemo slupati. I podržite nas i krik na Patreonu. Ćao. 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 Ćao.